Poštovani slušalci, dobrodošli u još jednu emisiju vašeg i našeg sportskog pozdrava. Družimo se 40. put danas. Najavili smo već da nam je ovo mali jubilej, mada nama je svaka emisija ne mali, nego ogroman jubilej, obzirom u kakvim uslovima i sa kakvom strukturom ljudi radimo. Tako da, Stanislav, ja ti čestitam, 40. put smo na istom mestu u isto vreme. Tako je. Čestitam ja tebi, hvala na ovim divnim rečima. Tako je, da, nije uvek lako, ali uvek lepo, kao što smo rekli prošli put. Definitivno svašta smo prošli za ovih 40 emisija. Onako šarali smo sa kontekstom i sa formom i sa svim i svačim i sa temama. Rekao, još uvek se tražimo. Pa mislim da smo se pronašli, što pokazuje i slušanost i pokazuju i komentari i sve, i malo je to, da kažem, u jednom momentu smo se i zabrinuli tokom ovih prethodnih par nedelja, jel, dok su trajali ovi raspusti, godišnji odmori i sve, ali sad kako se narod polako vraća u neku rutinu normalnu i kako se, evo, i ovo leto bliži kraju, sve se to vraća negde na... I kako se korona isto vraća. Pa da, sad, to ćemo tek videti. Ali da, u pravu si, sad sve kako se vraća ponovo u neku normalu. Mogu ti reći da ovo leto nama prošlo jako brzo. Imali smo i to evropsko prvenstvo, pa smo imali olimpijske igre, pa sad imamo ove kvalifikacije i sve, i zaista je bilo onako brzo, meni je brzo prošlo, sad ne znam kako ti. Pa isto, imali smo dosta materijala za obradu, pa da. Dosta materijala za analizu, imali smo dosta utakmica da gledamo. Pa i još mi gledali. I sportskih događaja između ostalo, tako da šta znamo, ono, prošlo je, evo polako nam se bliži septembar, treba poći u školu. Da, treba poći u školu, treba se vratiti nekim redovnim obavezama koje je imao priliku da odmori, njemu zavidimo mi koji smo vredno radili tokom celog leta, dok su neki drugi na ovim talasima odmarali neki pet nedelja, neki su još uvek na odmoru, tako da, dobro, to je sve, pokazuje koliko smo mi profesionalni i bolji od ostalih. Koliko smo na nivou. Koliko smo na nivou. Da, što se tiče onoga o čemu ćemo večeras pričati, svakako pratit ćemo, evo, kažemo, završne minute posljednjeg meča ovog kola. Nekako nam se prelomilo da u posljednjih par emisija stvarno pratimo posljednju utakmicu koja se igra, obično je to ponedeljkom od 7, i obično su to termini koje smo mi eto kritikovali više puta, koje eto nama ne odgovaraju, a i ne odgovaraju ni ljudima koji prate domaći fudbal, pa i ostalo. Danas je u Nišu izmereno, u momentu kad je počela utakmica, je počelo pola šest, izmereno 37 stepeni. Popaklo 37 stepeni, a da ne pričamo što su igrali u pola pet i ovo što je bilo ludila juče i prekuće. Znaš kako, ajde, Niš mogu da opravdam tom činjenicom da je utakmica krenula u neko standardno vreme za taj ponedeljak i završit će se kad bude pao mrak. A onda kad izađu fudbaleri, gostujuće ekipe, moći će da se prošetaju gradom, da vide novi most. Da vide novi most. Da, eventualno možda vidi Dragana Bjelogrlića. Pa sad ga neće vidjeti. I određene glumce. Sad ga neće vidjeti. Festivalu. Pa dobro, Bjelogrlića mogu da posete trenutno u policijskoj stanici jedino, ali... Da, pa dobro, mislim, evo, trenutno je 75. minut u toku, Proletar vodi 1-0 i to je Radnički imao popriličnu inicijativu i u prvom poluvremenu, pa može se reći i u drugom, i onda je jedan suludi potez odbrambenog igrača Radničkog iz Niša koji se onako teatralno bacio da blokira loptu i rukom je igrao u 16-tercu. Tomović je to pretvorio u siguran pogodak, 1-0 za Proletar, i treba istaći svakako da je golman Petrić, dakle golman Proletera, bio na popriličnim mukama, ali do sada je fantastično reagovao. Čemu ćemo još pričati? Pričat ćemo naravno o evropskim izletima naša dva najveća kluba, pričat ćemo naravno o ligi, pričat ćemo o reprezentaciji koja se vraća u narednom periodu u naše živote, na koje smo svi zaboravili. Čekaj, za reprezentaciju ili naše živote? Oba, definitivno. Pričat ćemo malo o ženskom fudbalu, pričat ćemo i o nekim jubilejima, transferima, nečemu što se desilo, i pričat ćemo o jednoj stvari koja je onako, pa možda i najviše odjeknula prethodnih dana ako izuzmemo sportske rezultate, a to je uvođenje ovih sistema kamera na stadione, znači ne radi se o VAR-u, nego o bezbednosti. Tako da ćemo dobro, neki malo... stadioni, ja mislim, već imaju taj sistem. Da, imaju. Instalirani kamera na svom stadionu. Pa Partizanovi i Zvezdi stadion. Da, ovi ostali... Čak mislim da nešto se pričalo vezano za Vojvodini stadion. Ne, mislim da oni sad će nemaju da. Turi, da. Tako je, ali ajde prvo da tradicionalno počnemo... Zdravo. Zdravo, da. Da počnemo
pregledom evropskih utakmica, šta se dešavalo prethodne nedelje. Krenut ćemo od utorka. Igrali su se, znači, to je prvi mečevi poslednje runde kvalifikacija za sva tri evropska takmičenja. Tri meča utorak. Šahtjor je, mogu reći, poprilično iznenađenje napravio i pobedio Monaku u Francuskoj sa 1-0. Šerif iz Tiraspolja je razvalio Dinamo sa 3-0. Znači, Dinamo se nije video. To je definitivno iznenađenje i utakmica o kojoj su svi pričali. Da. Nakon toga su krenule neke sale komentara upućene pre svega Dinamu, koji je bio favorit u tom trenutku. Ali me baš sad interesuje, čekamo revanš, šta će biti i da li će Dinamo uspeti da se izvuče iz ove situacije. Ja sam gledao utakmicu i mogu ti reći da je Šerif igrao totalno drugačije nego protiv Crvene zvezde. Dinamo jeste imao inicijativu terensku, ali su igrači Šerifa toliko blizu stajali. Znači, kad neko od igrača Dinama primi loptu, ovi odmah, znači to je pressing ludački bio. I jednostavno, kada su pustili su ih da igraju futbal, uz taj pressing oduzimaju lopte, dolazi do kontre, tri gola, realni, sad realni da budemo, Šerif je mogu da daje još dva komada. Znači, moglo je biti popriličan ozbiljan rezultat. I ovo je sada, mada su svi u taboru Dinama poprilično optimistični, ne znam na osnovu čega, ali oni možda jednostavno igraju kući, pa... Pa da, oni su svi optimistični da mogu da, da mogu da pobede ubedljivije i da mogu da, da kako da kažem, da prođu dalje. Znači kako, dobra stvar u svemu ovom je to što za kladioničare koji prati, koji vole da se klade, ovo će biti jako interesantan duel, obzirom da Dinamo juri ta tri gola koje mora da postigne kako bi anulirao tu prednost koju Šerif ima u prvoj utakmici. Tako da eto, savjetujemo da idete od 3 do 5 golova, pa probajte, možda uspete da, da osvojite neke novce, a možda Dinamo uspe da se izvuče iz ove situacije. Ali svakako definitivno jedno od većih iznenađenja kada su u pitanju evropska takmičenja u ovoj nedelji za nas. Tako je. Sad imamo i poslednji taj duel utorak, to je bio Salzburg, Red Bull Salzburg protiv Brondbija, 2-1 pobjeda Salzburga, to mislim da nije neko veliko iznenađenje, to se očekivalo. I utorak smo imali meč, jedini meč kvalifikacije za Ligu Evrope, a to je bilo Crvena zvezda Kluž u Beogradu. Šta možemo reći o ovom meču? Pa, kritikovali smo Zvezdu dosta ove sezone. Više puta. Više puta nego što smo ih hvalili. E sad je ovaj put je stvarno za pohvalu. Zvezda je utorak odigrala zaista za sve pohvale. Demolirali su Kluž i može se reći da su jednom nogom već u grupnoj fazi, da za tri dana mogu da očekuju žreb. Stanković je puno rotirao ove sezone, u svakom meču je bilo drugačije. E, ovaj put je izgleda pogodio pravu postavu, a pre svega taktički je totalno nadmudrio Rumune, kojima zaista ne cvete ruže u ovom delu sezone, ali opet su ozbiljan protivnik. Definitivno najbolji meč koji je Zvezda odigrala ove sezone, ne možemo računati one protiv Kajrata kada je došlo pola tima, onog Cvekonom i ostao na gol i tako dalje, tako dalje. I mislim da je neko pre bilo kakvog žreba ponudio siguran plasman u Ligu Evrope, siguran sam da bi to Stanković obručke prihvatio. Takmičenje zaista sada je grupna faza na dohvat ruke i mislim da bi zaista ispadanje Crvene zvezde u Rumuniji bilo ravno možda najveće senzacije u istoriji domaćeg fudbala. I sad se samo pokazuje koliko je zapravo koliku prednost ima šampion države. Znači, jako teško ispasti iz evropskih kvalifikacija. Znači, vi morate, jednostavno, ono, imaš zagarantovanih. Znači, pogledaj koliko je Zvezda već sada odigrala utakmica. Znači, imali su u Ligi šampiona, pa sad imaju Ligu Evrope, znači, pa će imati još šest sigurnih u grupnoj fazi, pa proleće, jel, znaš šta se deša u Ligi Evrope? Prva dva idu dalje, treći ide u Ligu konferencije. Znači, to je sigurno, imaš proleće. Znači, to je sad poprilično, ono, nekad je bilo, dajte nam proleće jednom u 50 godina, sad je zaista nemoguće. Dobro, promenio se sistem takmičenja. Da. UEFA je gledala tako da približi te, da kažem, manje klubove koji da. Ne potpadaju pod Ligi petice, da imaju mogućnost da se takmiče i da, eto, što da ne, pa i prezimu u Evropi. I ono što je bitno reći, Liga Evropa je smanjena sa 64 na 32, što je samim tim je mnogo kvalitetnije i, jel, kako da kažem, koncentracija kvaliteta je veća, tako da će tu biti dobrih utakmica. Znaš kako sad, ako pogledamo sva ta tri takmičenja koje UEFA ove godine prvi put uvodi, zajedno, Liga šampiona definitivno odskače od Lige Evrope i Lige konferencija. Liga Evrope i Lige konferencija su tu negde, tako da možete da vidite klubove koji su nekad
predstavljali ozbiljan strah u Ligi Evrope da se bore sad trenutno u Ligi konferencija. A kada smo kod Zvezde, ja mislim da Rumune i dalje boli prvo ono izbacivanje i ona petarda kada je naš nacionalni tim dobio na stadionu Rajko Mitić, pa to se nekako prenelo i na Kluž, koji je tu čak u petom minutu, već primio gol. Da, Pavko se sjajno snašao. I eto, Zvezda je krenula u tom nekom svom ritmu, prepoznatljivom. Eto, na kraju dobar rezultat za njih. Vidjet ćemo šta će biti u revanšu i nadamo se da crveno-beli mogu do grupne faze Lige Evrope. Nema šta da se nadamo, to je gotova priča. Mislim, pa, ako izgube ipak 5-0 u... Pa, ali to je fudbal, danas igraju fudbal i lopte okrugla. Pa super, ali ako propuste 5 gola, treba kolektivno da se samoubiju, znači ne treba se vraćati iz Rumunije. Moj da, mislim, to su zaista od... Da plivaju Dunav. A kao na Butamboci, kao Belodedić. Ne, što se tiče same utakmice, Pavkov, eto, sam si rekao, već u petom minutu je otvorio Rumune, Kataj odličan u 38. Ben postao najbolji strelac, najbolji inostrani strelac u redovima bilo kog našeg kluba u 68. minutu, zatim Mirko Ivanić. Ali ovo su, kad ti pogledaš koji ljudi daju golove za Crvenu Zvezdu... Da, to je ono što ti pričao, taj individualni kvalitet koji Zvezda posjeduje. Ali to su osovine, znači, koje pokreću Crvenu Zvezdu. Kad taj Ben Ivanić, Pavkov kad je u glavom utakmici, onda je fantastičan, kad nije, onda nije. Samo ću napomenuti da je Radnički dobio crveni karton i trenutno su sa igračem manje otvorenim Džonom na jednog igrača Proletera, potpuno zasluženo, 83. minut, igrač manje, 1-0 za Proletar. Da, znači, što se tiče, eto, mislim, svi ovi momci, kada su oni u top kondiciji i odmorni i sve, to izgleda fantastično. Kad se pate, kad zatvoriš Kataja, kad Ben ne počne, kad je Ivanić nervozan u bolovima, onda opa, onda je problem. Ali dobro, ovo je sad izgledalo onako kako treba i čini se da je Zvezdi prijelo to što u prošlom kolu nije igrala, jel, što je to ipak taj put u Surdulicu preskočen. E sad, što se tiče, to je što se tiče utorka, što se tiče srede, sreda opet smo imali tri utakmice u Ligi prvaka, što bi rekli, i jednoj u Ligi Evrope. U Ligi šampiona kvalifikacije imali smo Benfica koja je savladala PSV sa 2-1, Malme, fantastični Malme nad krilima, definitivno najprijatnije iznenađenje ovih kvalifikacija. Veljko Birmančević, čovjek nosi, leti po terenu, definitivno, znači kako procvete čovjek dobio tamo. Mislim, vidi, ništa manje od njega nismo ni očekivali, da mi budemo iskreni, ali evo, ponovo je bio strelac i 2-0 je Malme savladalo Dugoreca u Švedskoj. Kako, on ima jako dobru ulogu u Čukaričkom, da, ulogu lidera, i to se sad samo podiglo i jednostavno kao da mu klub prija, kao da mu prija taj način na koji Malme igra. Pa vidi, igra. Napravio je pravi transfer, znači napravio si transfer u sredinu koja je za rang više u odnosu na ovog što imaš ovde. Znači, sad, znaš, nije odmah otišao ono u Kadiz, Kartagenu i mamu moju, i onda tamo ne igra, nema ga, ili ko što ovi, što je, pričat ćemo ovom dečku što je dao gol za Voždovac, koji je prošao mlađe kategorije Villareala, koji su ga otkupili iz Rada, ali on nije tamo igrao, okej, on jeste naučio svašta, ali Veljko Birmančić je sada u godinama kada treba da napravi nešto, pa sad preko te Švedske će otići negde u Holandiju, u Portugal ili tako nešto, pa će napraviti opet zavidnu karijeru. Mislim da ovo može da bude, još ako uđe u Ligu šampiona, što hoće, onda je to odlična odskočna daska za dalji transfer. I ako vidi, 6 utakmica u Ligi šampiona, pa budeš treći, pa odeš u Ligu Evrope, pa vidi. To samo je, se nadam da eto, povrede neće. To je ono što, obiđu, na, to se plašimo. Absolutno, za sve, ne samo za njega. Za sad, stvarno, svaka čast, momak. Na odličan si bude. Definitivno, onako jedno prijatno iznenađenje. Što se tiče treće utakmice, Young Boys i Ferencvaros, tu je praštalo poprilično, ali su mladi momčići pobedili sa 3-2 uz čak igrača manje. Imali su igrača manje od 25. minuta, pa su ovi promašili penal, znači svega je bilo, zaista onako jedan zanimljiv duel. Vidjet ćemo šta nas čeka u Mađarskoj. Ja mislim da to Ferencvaros može da okrene u svoju korist. I jedina utakmica iz Lige Evrope bio je Celtic i AZ Alkmaar, gde je Celtic potpuno sigurno i lagano savladao AZ Alkmaar sa 2-0. To bi bila sreda. E, sad četvrtak, idemo milion utakmica kao i svaki put.
Liga Evrope ne toliko koliko konferencijska liga, ali što se tiče Lige Evrope, ovako nekih zanimljivih rezultata. Na primjer, Galatasaray nije uspio da pobedi u Danskoj Randers, što je onako u meni poprilično. Slavija Prag Legija 2-2. E, tu sam utakmicu gledao, da, nadajući dobra se, utakmica. Da se Srđan Plavšić imati priliku da, da igra protiv Legije, međutim on je povređen, kako sam čuo. Druga stvar, eto, kad smo kod te utakmice, Legija je sasvim dobro krenula i ako su se nekako defanzivno orijentisali, bar kada je u pitanju prvih 45 minuta. Da, ali su dali dva gola. Da, dali su dva gola. Posle toga Slavija krenula da juri rezultat i po meni sasvim ravnopravna podela, ali eto, vidjet ćemo šta će biti u Varšavi. Stvarno, to očekujem baš nekako tvrd meč. Pa da, vidi, mislim, pazi, ovde su četiri gola pala u prvom poluvremenu. Mislim, sva četiri. Dva puta je Legija vodila, dva puta je Slavija stizala. Ovaj, tako da, mislim da to poprilično, pa a sad vidiš tu koliko sad to pravilo koje je jel, ovaj, poništeno gola u gostima, koliko bi sad tu zapravo ja, mislim da je to opravljano. Šta? Pa taj lefim potez da povuče vidi, pravilo. Vidi, nećeš verovati, ja sam razmišljao naš, vidi, to pravilo nije od uvek bilo tu i sve i tako dalje, ali definitivno se sad fudbal vratio pre, kao pre 30 godina kada nije bilo pravilo gostima, gde se znači igra se drugačije nekako, pogotovo te neke manje ekipe, znači kada gostuju idu čak spuštenijeg garda, pa ako izgubimo na svom terenu ćemo, to su imao na primer ovaj Partizan protiv kog je igrao pre Sočija, pre Dunajske Strede, da. Znači, i to i ne samo oni, nego eto, više takvih ekipa koje naš, možemo znači, malo ako laganije. Tu, taj moment gde ti znaš da si ranije, kad u UEFA takmičenje išlo, imao si dve utakmice, ako budu nerešene, igra se treća. Da. Da. Ovaj, ovdje imaš ravnomerno mogućnost da obe ekipe dobiju utakmicu, bez tog pritiska gola u gostima, da. Da ti znaš da moraš da juriš rezultat, ne znam koliko, četiri gola, pa moraš da daš pet da bi prošao. Tako je, ne, po meni se vratila, mislim da je potez dobar, makar za sad. Ok, vidi, mislim, uvijek ćeš imati nekoga ko je oštećen ili ko je nagrađen, to je jednostavno tako, ne mogu biti svi ovaj načisto, ali mislim da je ovo dobar potez, jer zaista to nema tu više, tu sad tolike prednosti domaćeg terena, mislim, ima, ali su retka mesta, znači, prvo ti moraš uzeti obzir... Ali u suštini igra se za goliš. Da, tačno. Mislim, to jeste poenta jeste ubrzavanja, ne da igram bunker, pa ovaj ću napadati, ne, nego ovako se sad mora igrati otvorenije. Ali moraš uzeti obzir da ti nemaš toliko, pogotovo sad ajde zbog COVID-a i svega, nemaš toliko tih terena gde su, koji daju toliku prednost domaćoj ekipi. Mislim, ajde ovde na Balkanu, Turska, naštu, gde su malo ta ovaj, ultrasi malo jači, ovaj tifosi, onda tu prave razliku, ali ti u, mislim, koju razliku Randers ima, razumeš, i ono Omonija s Kipra, on ima i sve jedne igre tamo ili vam, ovaj, ili Antwerp i tako dalje. No dobro, ajmo dalje. Mura, jedini slovenački predstavnik koji je ostao u kvalifikacijama, izgubila od Šturma iz Graca, to smo rekli, to je bratski derbi, ovaj, sa lokalni. 3-1. Lokalni, da, izgubili su sa 3-1. Fenerbahče, na primjer, dobio HJK iz Finjske sa 1-0. Olimpijakos je dobio 3-0 Slovan iz Bratislave, to Olimpijakos je onako rutinski odradio taj meč. Rangers je pobedio Alaškert sa 1-0 i Rapid iz Beča je dobio Zoriju sa 3-0, to je sve, ne kažem, očekivano. Što se tiče ove konferencijske lige, ja tu sad neću čitati ovaj, sve, ali evo, na primjer, Flora Tallinn je dobila Shamrock Rovers 4-2 i Flora Tallinn je jednom nogom u grupnoj fazi. Znači, estonski tim će ti igrati grupnu fazu lige, bože, konferencijske lige, što je uspeh, ono, neverovatnih razmjera za estonski fudbal. I sad bila popriča sramota da jedan Partizan ne igra, a da Flora i Tallinna igra. Ali to je fudbal i to može se desiti. Da, Union Berlin, to smo o njima smo pričali, da to izlaze na Evropu, u Evropu posle ja ne znam koliko godina, da su ikad izašli. Ovaj, 4-0 je pobedio u Finsku i eto Union Berlin ima ozbiljnu šansu da uđe u grupnu fazu takođe. Šta imam tu još nešto zanimljivo? Naprimjer, Lask je igrao 1-1 sa St. Johnsonom, taj duel nam je zanimljiv zbog toga što su, jel, to je trebalo bude Vojvodina. Dobro, nije trebalo. Pa nije trebalo, ali mogla je biti. Lask je pokazao totalno, ja sam malo gledao, Lask je pokazao totalno drugačiju igru u odnosu protiv Vojvodine. E sad, to, znaš, svi su se zavljati, pa kao Lask nije ništa posebno. Ne, nego je St. Johnson klasa iznad, pa Lask nije mogao da se poigrava kao sa Vojvodinom, to je zapravo... Dobro, ali opet, znaš kako, to je prva utakmica. Da, sad će ide u Škotsku. Sad će ide u Škotsku, skroz je drugačija situacija. Opet gledamo, kad je Vojvodina bila u Novom Sadu, tom, da, u Novom Sadu,
u toj poziciji. Vojvodina je držala rezultat, bilo je 1-0, problem je nastao kada su otišli na gostovanje. Na primjer, Viktorija Splzana je 2-0 savladala sa 2-0 CSKA i Sofije, to vidjet ćemo koliko će ta, sad opet idu u Bugarsku, vidjet ćemo koliko će ta ovaj, senzacija CSKA i Sofije preživjeti. Šta još, tu imam nešto zanimljivo, samo moment, na primjer Roma je dobila Trabzon sa 2-1, to je jedan velikan kao što je Roma igra ovaj deo takmičenja. Feyenoord dobio 5-0. E, PAOK i Rijeka. E, sad ovaj meč je poprilično zanimljiv. Gorelo da, mi smo ga više puta najavljivali. Da, gorelo je na tumbi zaista, ali Rijeka je pokazala jednu fantastičnu igru i pokazala zapravo gde se nalazi onako na, u odnosu na sve ostale, i vodili su do 94. minuta kada je Galešić postigao neki nesretni autogol, ali zaista ova Rijeka je fantastično odigrala i bit će PAOK-u poprilično teško da prođe dalje. Tottenham je izgubio od Pakuš Ferreire sa 1-0, eto, to je zanimljivo. Mislim, mada po onome kako su izveli ekipu, šta čini mi se da Tottenham ovo takmičenje apsolutno ne zanima, znači da oni nisu zainteresovani za to. I onda kao šlag na tortu u 22:30 po lokalnom vremenu, netipično za naše predele, ali tipično da ljudi mogu da gledaju fudbal uveče, ali tipično za Portugalce, izašao je na teren i Partizan na Azorskim ostrovima. Kao što smo rekli, Azorska ostrva su najzapadnije moguće mesto u Evropi, znači dokle možete otići, pripadaju Portugalu, i to je ujedno i najzapadnija tačka na kojoj je Partizan gostovao u Evropi, ili je to i geografski tako. Najsevernije je Tromso, i to jeste najsevernija tačka Evrope. Najjužnije je bilo protiv Petah Tikve, ja mislim. Da. A najistočnije je bila Astana, što ujedno i jeste. Znači, Partizan je to obišao pun krug sada sa sve četiri strane sveta. Što Evrope. Pa dobro, da, sve četiri strane sveta, ali u Evropi, naravno. Gostuje je Partizan i po Južnoj Americi i po Aziji svemu, ali recimo što se tiče evropskih takmičenja. E sad, šta je Santa Clara pokazala? Pokazala da je kvalitetniji tim od Sočija. Čekaj, prvo mene, pre nego što krenem u detaljnu analizu, mene zanima kako si doživio tu utakmicu ovako kao navijač, obzirom da si čekao ceo dan da gledaš uveče fudbal, a da znam da trebaš ujutru da ustaneš za posao. Da, pa da, okej, još sam išao neki poslovni put, pa mi je to bilo poprilično onako naporno, ali mogu ti reći da je kasno, brate. Kasno. Ja znam dosta ljudi koji su spavali posle prvog poluvremena. Pa da, pa ne vidi, naš, mi, pazi, to je, po njihovom vremenu je to 20:30, što je sasvim korektno, razumeš, i onda je to, nije toliko strašno, ali za naš radnički napaćeni narod koji ono ustaje u 6, onda je to već ono naš, vesti se. Ne, mi zaostajemo, znam, za Evropom, pa onda zato se pa, da, i u tom, gleda kasnije futbol. Tako je. Što se tiče ove utakmice, definitivno je po meni pokazano da je to dobar tim. Mislim da Ja mislim da su u rangu malo jači nego Soči. Pa recimo drugačija, definitivno su drugačiji stili igre i svega. Nije Santa Clara neki Bauk, da se mi ne lažemo, ali način igre je takav da predstavlja problem crno-belima, to je ono što smo rekli. Ne nužno, naravno, ali ono, bar tako smo mi to videli, da ovakav stil fudbala ne odgovara Partizanu. Veoma su organizovani u odbrani, veznom redu, dosta pažnje se posvećuje trčanju, svako obavlja svoje zadatke, vrše dosta visoko pressing, prestiskaju defazivce, što ti kad imaš Sinišu, što bi rekao Strajnić, Seničanina, znači čovjek mu nije pogodio ime 90 minuta, prezime tačnije, Vujočića koji onako pod pritiskom kada treba da iznesu loptu, to baš ne izgleda kako treba, što opet nije za zameriti njima, to je, nisu oni napravljeni za to. Što se tiče Santa Clara, znači jako pokretivi, jako brzi, tehnički apsolutno potkovani, taktički takođe. Prednost Partizana će definitivno biti u tom huku sa tribina, koje će nositi u tom nekom udarnom momentu, ono prvih 15-20 minuta. Ja mislim da će prednost biti i u vremenskoj razlici. Definitivno. Partizan je igrao po kiši i po veoma vlažnom vremenu. Da, visoka vlažnost vazduha, ali znaš šta je još bitno? Santa Clara igra večeras utakmicu. Znači igra večeras, pa igra u četvrtak, što je poprično. Pritom su prodali napadača u negdje u Saudijsku Arabiju. Sad vidim da se oni nešto bune, pošto su shvatili da im je to
ono od ovoga, mislim, ući će u grupnu fazu, pa sad oni nešto stopiraju taj transfer, sad tu svašta nešto, neki novci veliki su u igri, sad vidjet ćemo kako će se to odviti, ali definitivno imaju problem i kadrovskih problema. Šta da kažem, ono što treba, našta Partizan treba da obrati pažnju, to je na najistorenijeg napadača i on mora biti onako odbrana zaista konstantna i budan svih 90 minuta, dečko je nezgodan za čuvanje, jako je opasan pred golom i ono što smo izdvajali već i to i napominjali ove sezone, kada jedan od dva štopera Partizana ispadne, onda je to problem. Jedna solidna ekipa, ništa više od toga, ali solidna ekipa. Deluje mi da su momci u crno-belom onako ušli nekako bojažljivo i nesigurno ovaj meč. Sad, brzo su primili gol, već u trećem, četvrtom minutu je pao gol i onako poprilično su, i primili su sličan gol kao protiv Sočija, znači ono, svi su nešto ostali ukopani, oni su im lagano prodali foricu, ubacili u peterac, ovaj čovjek ubacio u gol, ništa tu niko nije mogu, svi su ono, kao... Očigledno imaju problem oko preuzimanja, da, bar kad su u pitanju te evropske utakmice. Tako je, ovaj, strelac je bio igrač koga smo i pominjali, El Carlo Junior. U drugom poluvremenu se opet krenulo sa golom domaćina, ponovo je odbrana spavala, gledala kako Popović nemoćno pokušava da zaštiti svoju mrežu. Što se tiče Partizana, jedini gol je postigao Vujačić, na prekid izveo Jojić, Čekić je proigrao Vujačić, a ovaj to sad već rutinski realizuje, ubacuje u mrežu. Partizan je delovao nesigurno, neorganizovano, samo u par navrata je uspeo da stvori neke opasnije situacije. Ricardo odsečen, neprimetan. Ricardo jeste bio odsečen, da, i bio dosta dobro čuvan od strane odbrambenih igrača Santa Clare, ali main Partizan tu nije bio jasan. Partizan je počeo da gubi snagu zadnjih 10-15 minuta, to smo videli time što su pokušavali dugim loptama da gađaju Ricarda, koji je pokušavao nešto da se zagrađuje, na kraju su to bili samo bezuspešni pokušaj Partizana da uopšte dođe do napada. I onda se svelo sve na kraju na odbranu, koja je u nekim momentima stvarno mogla poprilično da kiksne, ali eto, sve u svemu na kraju ostao taj rezultat koji je ostao. Partizan jeste imao sreću, ali mislim da je prednost Partizana upravo u tome što igra utakmicu narednu na svom stadionu. Tako, to je jedina prednost. Gde to će biti skroz drugačija atmosfera, pritom Partizan mora da menja nešto u svojoj igri, ako hoće prolaz dalje, jer ako bude igrao onom igrom koji je igrao u Portugalu, teško da će doći do... Da, mislim, vidi, krajnji rezultat s obzirom na prikazanu igru nije loš, mada će biti teško savladati ovakvu ekipu sa dva gola razlike, ali kažem, ako ih vi otvorite na pravi način sa hukom s tribina, što Partizan ima taj udar prvih 15 minuta kada će se ovi pogubiti, onda je tu šansa. Definitivno su navijači Partizana taj tas na vagi koji može da prevagne. Partizan jeste odigrao lošu utakmicu, ali vidi, moramo reći da ni Santa Clara nije dozvolila puno Partizanu da igra, znači definitivno su pojedinci podbacili, kao što smo rekli, Cardo se nije video, štoperi su bili nesigurni, bekovi su se poprilično mučili, sad znamo da je Urošević ima žuti karton, tako da je, videli smo u Lazarevcu ovoga Obradovića, vidjet ćemo sad koliko će Ivan Obradović, on jeste ofanzivni i zna da se ubaci i da se nađe pred golom. Miljković je bio jeziv, znači Miljković se nije video, po meni je... Dobar, kad smo kod Miljkovića, mislim da su i oni dobro skautirali ekipu Partizana. Partizan najčešće... Miljkovića nije teško iskautirati. Pa da, Partizan je najčešće bušan po toj desnoj strani, absolut, odnosno levoj kada vi napadate, kad njegovom golu. Miljković stvarno imao dečko ozbiljnih poteškoća, ispadao je, gubio se, u nekim momentima je uspio čak u poslednjim momentima da prihvati neki priključak pa da izbaci loptu, da to otkloni nekako. Svakako Partizan se nije snašao u ovoj utakmici i mislim da je to jedino što... Na šta još isto moram reći, Natko je odigrao užasan meč, a Jojić je bio bolji od Natka, manje je grešio, znači eto to, ali opet Natko nije imao ni sa kim da igra i to je velik problem. Mislim da je Partizan ušao u utakmicu malo rasterećeniji, bojažljivi. To je ona priča, trebali su da odigraju protiv Metalca kući, da ostane taj intenzitet takmičarski i onda, ok, vidi, mogo je izvesti šarenu postavu kao i sad u Lazarevcu i onda ti opet imaš neki ritam gde možeš da odigraš. Šćekić je bio povređen, ali je odigrao korektan meč, tu nema šta da se zameri. Marković se opet trudio, ali nije ništa uradio.
Holender se opet nije video i Holender ima ozbiljnih problema, sad tek dolazi na naplatu evropsko prvenstvo gde čovjek nije odradio pripreme. Ja ne znam da li on pipnuo loptu tokom celog meča. Suma je kad je ušao pokušao nešto i definitivno čovjek pokušao i u Lazarevcu je bio poprilično dobar. Čak i shvatio da u momentima kada ekipi ne ide, on pokušao ekipu da gura nekim svojim individualnim akcijama. To je ono što on radi, to je ono što on radi, zato ga publika i priziva da, da ga uvedu na, na, na ovaj teren. Ali samo mislim da je po meni greška bila, jer bi da si odigrao ovaj utakmicu u nedelju, opet bi tu bilo nekog ritma. Ok, imao si smrtni slučaj, povrede, sve to, trebalo je skrpiti ekipu, ali to opet pokazuje da Partizan ima problem sa, sa ekipom, da ne može da, da jedni igrači stalno moraju da igraju. Ti si opet sad imao kao ok, odmaramo ekipu, a ti opet igrao Vujačić, opet su ti igrali neki igrači koji, znaš, opet igrao Natho, opet igrao Ricardo, ti nemaš nikoga da ubaciš u napad osim Ricarda. Da, Partizan ima problem ove sezone, definitivno sa tamkom klupom. To nije samo problem ove sezone. Pritom, eto, Danilo Pantić se povredio, pa nije bio u startnoj postavi. Okej, kažem, ima povreda, to sve, niko nije očekivao da će se Pantić koji je doveden da se oko njega kreira igra, jel da bude jedan od osovina u napadu, da će čovjek biti odsutan sad koliko, meseci, nešto dana. Ovaj, u suštini, Partizan može, daleko od toga da ne može, nije ništa gotovo, drugih 90 minuta će biti pred nama u četvrtak, da, mislim da se od 21 čas igra, da. I samo pre nego što odemo na kratku muzičku pauzu ćemo reći da je meč u Nišu završen pobedom Proletera sa 1-0, mislim da mogu biti, imaju za čim da žale i mogu biti razočarani igrači i navijači Radničku koji su posle evo, održali kratak briefing sa svojim ljubimcima, ovaj, malo ih ovaj, onako opomenuli da, da mora to malo, malo bolje, ali evo, fantastični Petrić i ova jedna glupost štopera Radničkog se ovaj put isprečila. 1-0 za Proletera, eto, bitni, bitni bodovi idu u Novi Sad, a mi idemo na kratku pauzicu. Mogu da ti kažem da uvek me rade ovaj prelaz sa Evrope na domaće prvenstvo. Zašto? Pa nekako, ne znam, svoj na svome. Sentimentalno sam vezan za Linglong Superligu. Dobro, za sad samo sentimentalno, možda jednog dana, bože moj, finansijski budemo vezani, ovaj, ali nije sve, ne treba biti. Mislim da će do toga baš teško doći. Nikad se ne zna, sine, nikad se ne zna, sve je mogućno, sve je mogućno. Danas igra fudbal. Danas igra, pa jebi ga, danas svi rade i podcaste. Mislim, kad radimo mi, onda rade svi. Dobro, ali kad smo kod podcasta, veliki broj ljudi se odlučuju da radi podcaste baš u 2020. i toj korona godini. Nekom je palo na pamet da to treba da urade, između ostalo, eto je. I mi smo došli na tu ideju, možda malo ranije nego što smo očekivali, ali smo na kraju uspeli nekako silom prilika da realizujemo to što smo na kraju i mislili. Da, pa eto vidiš, mislim da, mi smo se o ovoj priči dogovarali ovaj mnogo pre nego što smo zapravo počeli da radimo, ali eto, meni se sviđa što se to nekako poklopilo da bude sa početkom tog prolećnog dela takmičenja prošle sezone i uopšte mi je drago, to sam i napomenuo. Slobodno reći sa zvezdinim prolećem. Pa ne sa samo radovim, sa radovim prolećem, inače kad smo kod Rada, Rad beleži katastrofalne rezultate u prvoj ligi Srbije. A dobro, još uvijek se traže. Traže se, da. To nije voda u kojoj su oni navikli da plivaju. Tako je, ta bara zapravo u kojoj su navikli da plivaju. Ne, definitivno mi je drago što je onako jedno ludilo ovaj od sezone koja je zaista bila jedna od najčudnijih, može se reći, od onog Šajberove sezone. Da, 85-86. Ovaj, da, definitivno što je ostala zabeležena na jedan ovakav način i to smo napomenuli 1000 puta, znači imate bukvalno Netflix pristup tome i to je ono što se meni jako sviđa i ne samo meni, što manje više što se meni sviđa, sviđa se onome ko to sluša i to je onako nešto što nam daje neku draž i ovaj, ne samo draž, ali i želju i volju da mi to nastavimo da radimo. Ovaj, eto, to je nešto, bar moje neko viđenje stvari kako se ja osim ovaj, u vezi svega toga, morate priznati, meni ovde najteže, ja treba pogledam sve ove utakmice, tako da ovaj, dobro, ti gledaš preko TV i gledam uživo, pa sad ti vidi kome. Pa dobro, ja idem na neke koje mogu da stignem, ove koje ne mogu, onda ja bi ga naš. Sad mi je dobro što se ne poklapaju, naš, onda mogu da... Treba se nešto pametnije u životu radiš, na primjer da čitaš Muhanđija. Au, danas... Još uvijek nismo uspeli da podelimo. Nismo uspeli da podelimo, da, ali danas vidim da su se Daško i mlađe jutro su ovaj, oduševili Muhanđijem, tako da neka njega još malo ovde kod nas, pa ćemo videti gde će završiti, u čijim rukama.
Ovaj, no i sam si rekao ajmo na, ovo je sad prvo kompletno kolo posle, ja ne znam koliko, zadnje 3-4 nedelje ovaj nije bilo odloženih utakmica, da, znači bilo, svi su igrali da, i počelo je regularno šesto kolo koje je krenulo u petak utakmicom u Lučanima, tako da, je mladosti Radnika, da, 2-0 za Radnik. Šta možemo reći o ovom susretu? Dve stvari su po meni krucijalne. Mladost ponovo nije uzela bodove i opet ostaje, kažem, i dalje jedina ekipa bez bodova. Mislim da su se opteretili, da su došli u situaciju, e sad ne smemo da kiksnemo, i nakon noga su im bile dosta teške, vidi se da su bili pod pritiskom, deluje da onako nisu igrali sa nekim punim samopouzdanjem kako to Mladost obično radi na svom terenu. Došla je ekipa koju su svi pocenili pred početak sezone, jer kao što smo rekli, ostali su bez Makarića, ostali su bez kapitena, ostali su bez plavih dresova, igrali su crveni dresovi. Da. Ajde prvo kao to diskomentarišem, nikog nije naviko da gleda Radnik da, u crvenim dresovima. Kao gledaš ekipu koja igra u plavim i ekipu koja igra u crvenim dresovima, neko ti spomene Radnik, ti se sigurno vežeš za plave tako dresove. Tako je, da. Eto, radi... Koja je prošla sezona bila druga? Bela. Bela, da. Da. Eto, Radnik je izgleda silom prilika morao da igra u crvenim dresovima protiv Mladosti, koja je kao domaćin imala svoje tradicionalne plave dresove. Vitex. Ovaj. Da. Ne, vidi, zaista ekipu Radnika su mnogi pocenili, kažem, ostali su bez Makarića, bez Stevanovića, bez trenera, u krajnjoj liniji Slavoljuba Đorđevića. I ljudi igraju odlično, mislim, Uroš Milovanović, fantastično, odbačeno zvezdino dete, vuče ekipu na majestralan način, ima gol po kolu, ovaj, što isto poprilično onako, već ga ovaj, neki portali su ga proglasili za naslednikom Milana Makarića, ali ja eto, mislim da to suviše rano, da, ali ovaj, znaš, sad to se upa, sad će svaki, znaš, ono, svaki narednik koji veže pet golova u Surdulici će biti novi Milan Makarić, to je jednostavno tako. Ovaj, doprinos je dao i Nemanja Subotić, takođe svojim pogodkom u 58. minutu. Radnik eto dolazi do još jednog breaka, još jedne pobede u gostima, pobeda koja će im svakako značiti da pokušaju da dođu do play-offa, mislim da im je to realan cilj ove sezone i realan. Ne znam, ako bacimo akcenat na prvi 45 minuta gde nije bilo golova, pa nisi možda ni da vidiš. Pa bila je i situacija, na primjer, eto, Mladost je krenula kruto, Radnik je napadao. Što se smeješ što sam rekao kruto, ali dobro, to su tvoje seksualne fantazije. Nisu moje fantazije, nije o ničemu što je kruto. Pa ne, vidi. Nemoj sad da se izvlačiš. Ali čekaj. I pusti me da kažem ono što mislim. Hoću samo sekundu, vidi. Ali Radnik je imao više šansi u prvom polu. Naravno, Radnik je imao više šansi. Ali je imao, na primjer, Mladost imala dve jako dobre šanse. Da. Jedna glavom preko gola i pa, druga je bila ona jedna situacija gde pa da, imali su dva šuta okvir gola, to je bio taj jedan. I to je bilo to što smo uspeli da vidimo za 45 da. Minuta. Ajde, samo što ću reći, izvini, samo dodaću, Mladost je imala veći posle lopte u prvom poluvremenu. Znači, da. Jeste, oni su išli, a jednostavno, to je ono što sam rekao, osetio se pritisak da oni moraju konačno da uzmu bodove, jer da se mi nalažemo, oni neće uzimati bodove protiv Partizana i Zvezde, neće uzimati protiv ekipa svoj, mislim, ono, kogom su rangu, jel? Ovaj, i ovo je bila šansa, pogotovo to je Mladost je domaćinska ekipa, tu nema priče. Ali sad već onako popriličan problem. Ali ajde, vidimo, nadamo se da će Neško Milovanović to izvući opet onako kako treba, ali ajde, nadamo se, sad vidjet ćemo šta će biti. To je bila prva pobjeda gostiju u petak, a druga pobjeda gostiju sledila je... Par sati kasnije. Pa da, od 21 čas u Gornjem Milanovcu, ja sam pratio ovaj meč. Metalac Voždovac. Da, Metalac Voždovac su igrali. Dobra utakmica je viđena. Ponovo je... Evo, na primjer, meni je opet ta utakmica skroz suprotnih nekih razmera. Dobro. Imaš prvo poluvreme gde je Metalac bio izričito dominantan i opet ništa nije uradio. Voždovac se nije vidio. I imaš drugo poluvreme gde je Voždovac dao gaz, postigao taj gol i odneo tri boda. Da, mislim... Definitivno je ekipa Predraga Rogana uhvatila neki ritam, podigla je formu. Uopšte ako gledamo moment kada je Rogan došao prošle sezone, kad se Voždovac ono je klizio nezaustavljivo ka ispadanju, ovaj, ka toj opasnoj zoni, ali evo, druga uzastopna pobeda, treća u ovoj sezoni. Opet je meč winner Nikola Vujnović, koji je fantastični minijaturom, znači čovjek je prošao
pogodio onako kao... Voli on znači kao da krene u taj solo prodor, zalomi dva, tri igrača, šutne, nekad uspe da promaši, nekad da. Golman odbrani, ali eto ovaj put je bio precizan. Ova, eto, momak koji ima 24 godine, inače rodom sa Cetinja, zaista onako... Gde si izvukao ovaj podatak? Gde si izvukao podatak? Pa ima sve, pa sve ima. Kao to za nekad. Kao to za nekad. Pošto danas ne imamo Tozu u studiju, a zatim imamo pakovanje Mančmela, ono, to je da mislimo na njega. Ovaj, nadamo se da si... Sad nemamo u studiju, ja više ne znam kako on izgleda. Zaboravio sam kako čovjek izgleda. Ovaj, da, vidi, pričali smo i prošli put, ako se sećaš, kada je pošto isto Vujnović rešio meč u prošlom kolu, da je on, njegov put zaista zanimljiv, je čovjek iz Rada, gde je odigrao samo jednu utakmicu, da se ne lažemo, ovaj, otišao u Villarreal i tamo je igrao za Villarreal B, znači prošao je opet u njihovu neko kaljenje i sve i tu neku školu i vidi, on zaista odskače od drugih, mislim, vidi se da je neko radio ozbiljno na njemu. Vidi se drugačiji pristup fudbalu. Pa to je to, vidi se da je prošao drugačiji u školu, znači, on se iz Villarreala vratio u FK Podgoricu, tamo odigrao 30 mečeva, čovjek dao 7 golova, ovaj, i onda je došao u Voždovac gde je ono, na 20 prošle sezone imao 5 golova i ne znam koliko asistencija, nije ni bitno, na 20 utakmica, sad već na 6 utakmica ima 3 gola. Znači, ja mogu ti kažem, meni se on sviđa kao igrač zato što zna da povuče loptu. Apsolutno. Znači, i kad imaš igrača koji može da povuče, da predribla jednog drugog, da probije, on može kad krene ka golu, da asistira levo, desno, može da krene sam da dribla i da rešava situaciju. Otvara prostor, stvara šanse, to je ono što je ovaj, to je ono što svakako je njegov zadatak i što on odlično za sada radi. Zaista, to je sam, eto, ti kad on uzme i krene, znači ti imaš jednog aduta više u napadu, gde ono, može biti asistencija, čovjek ima dobar šut, precizan, dobar pas, znači pregled igre, sve je za sada fantastično. E sad, što se tiče, kaže, rekli smo, Metalac je imao čak i tu jednu prečku, ali Miloje Preković na golu, ovaj Voždovca je bio dobar, zaista dobar. I eto, ostaje Milanovac na 4 osvojena boda, Voždovac sada, Voždovac nema nerešeno, ima 3 pobjede i 3 poraza, što je jako zanimljivo, znači igraju ili toplo ili hladno, nema između. Tako da eto, zanimljivo, je da, bitno za reći jedna stvar, pričali smo o odlascima u Metalcu, da su ostali bez Prestiža, da su ostali bez Katanića, a ovaj, dobili su jedno ozbiljno pojačanje. Najavljeno je to krajem jula meseca, mi smo i pričali o tome ovaj, kad smo malo bistrili taj transfer pijacu i eto, malo se sačekalo dok su se regulisali stvari sa Watfordom, koji je zvanično vlasnik Filipa Stuparevića, i eto, Filip Stuparević je potpisao ugovor i promovisan je kao novi špic Metalca, ozbiljno pojačanje. Čekaj, on je Čukaričku otišao u Watford, tako? Mislim da da. Da li je igra u Čukaričkom ili možda, mislim da je igra u Čukaričkom, ali ja mislim da nešto ga vezujem tamo. I za stadion ovaj, na, ne znam zašto, ali proverit ćemo. Možda si ga vidio u šapnu sa ženom. Sad ćemo. Ko zna šta si radio? Sad ćemo to proveriti, ali da, eto, mislim, zanimljivo zaista je sad šta će biti, kako će biti, koliko on tu može da pomogne, pošto zaista ovaj Metalac ne deluje onako kako bi trebao ove sezone. Pa loše su startovali. A loše, plus vidi se da tu nešto u ekipi nešto ima, razumeš, tebi odlaze dva. Možda smo ih mi urekli. A možda da, toliko smo ih hvalili prošle godine da ono moguće. Ne, hvalili smo ih po tome kako su krenuli da grade tim za narodnu sezonu. Da, ali... To smo isto radili sa Radničkim. Odnosno, baš sam ja uradio sa Radničkim. Prethodni put, tako da možda smo stvarno bacili neki urok. Da, ono da, a znaš koliko smo taj Voždovac kleli, evo te prošle sezone, ja vidio, ovi sad igraju odlično. Mislim, ali dobro, znaš, kritika je urodila plodom. E da, imamo jednu vest, eto više sad opet totalno suprotnu i vezanu za Voždovac, a to je da je Luka Cvetićanin, koji inače najbrži fudbaler naše lige, gde je izmereno, sad ću te slagati, da sa loptom trči 35 km na sat, što je, možda sam sad i odvalio, ali ili 35 sekundi, nisam siguran, znam, vidio sam brojku 35, mislim, nemojte mi zameriti, toliko toga sam preturio preko glave da više ne znam šta sam pročitao, ali definitivno je najbrži. Znači, ovo krilo Voždovca je potpisalo ugovor sa španskim Kadizom i nastavit će Kadiz i Kartagena, to je ta ruta, ta veza, znači jedno završite u Levskom u Sofiji. Znači, ne predviđaš mu svetu karijeru. Ne, nisam to rekao. Luka je u februar ove godine postao punoletan
A eto, u najjaču ligu Španije odlazi posle samo 42 odigrane utakmice u Linglongu. Eto, sada već bivši fudbaler Voždovca, prošao je sve mlađe selekcije reprezentacije Srbije u svom uzrastu i eto, mi se nadamo da će neko ko bude radio sa njim, i definitivno je Španija dobro podneblje za takve igrače, da će on pokazati svoj puni potencijal i da ćemo ga uskoro gledati na, zašto da ne, za koju godinu, i kod Stojkovića u reprezentaciji, mislim na Pixija, jel? Ovaj, kad smo kod Dragana Stojkovića Pixija, nakon ove utakmice, to je posljednja utakmica u petak, u subotu ranim jutarnjim časovima je izašao spisak igrača za predstojeće tri meča reprezentacije. U pitanju su prijateljski dueli sa Katarom, znači u Debrecinu u Mađarskoj će se igrati 1. septembra, potom dva meča u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo protiv Luksemburga u Beogradu 4. septembra i Republike Irske u Dublinu 7. septembra. Ujedno, to je sad i prva reprezentativna pauza u ovoj sezoni, imaćemo ih podosta, znači to će sad onako često biti. Što se tiče tog spiska, golmani su... Ti objasni slušalcima zašto igramo prijateljsku sa Katarom. Katar je zemlja domaćin narednog svetskog prvenstva. To je dogovoreno, taj duel je dogovoren još IHH i kad smo... Pritom naša grupa je grupa gde fali jedna reprezentacija i onda su oni bacili Katar. Tako da to je ovaj... Imali smo takvu situaciju u kvalifikacijama za 2016. za evropsko prvenstvo u Francuskoj, gde su Francuzi s nama igrali tu prijateljsku utakmicu kao reprezentacija koja se već automatski kvalifikovala kroz domaćinstvo. Tako je, znači to je ovaj, i mislim da to nije loše, s obzirom da to je prva utakmica, taman može Stojković malo da proveri u kakvoj su situaciji. Mislim, vidi, ako s Luksemburgom se budemo patili, onda stvarno ajde, dobro, protiv Irske već u Dublinu može biti svega, ali ovde protiv Luksemburga u Beogradu zaista. Što se tiče ekipe, ovako, golmani Marko Dmitrović iz Sevilje, Predrag Rajković iz Rema, Marko Ilić iz Kortljaka. E, ono što je bitno, a to je da je Mile Svilar ipak odustao od igranja za reprezentaciju Belgije i eto, kao najmlađi golman i najmlađi opšti igrač u Ligi šampiona će Mile Svilar, sin nekadašnjeg reprezentativca Jugoslavije, sada član Benfike, igrati za reprezentaciju Srbije. Mislim da ćemo njega vidjeti već na tom prvom meču sa Katarom, pošto je to prijateljski duel, ali eto, Mile Svilar... Mislim, melodično da, mu ime i prezime, da, da. Lako za skandiranje, Mile Svilar. Da, ali mislim da... A evo, kakav smo kod toga, Mile Svilar, bravo, evo, aplauz s moje strane, prelomio je u našu korist. Sad, koliko će to, vidi, o tome se biti već neko vreme, korak da. Napred ili nazad, vezano njegove karijere, to će vreme da pokaže. Ali o njemu se priča već, o tome da li će, za koga će igrati, priča se zaista ono, duži vremenski period. Ja sam bio poprilično ubeđen da dečko neće izabrati da igra za Srbiju, ne znam zašto, ali eto, ono, tako me nešto vodilo kako je sve to delovalo. Međutim, eto, ipak mislim da taj autoritet koji ima Dragan Stojković Pixi, kad se Pixi pojavi na vratima, da ti ne možeš da kažeš ne. Dobro, zavisi i u kakvom je stanju belgijska reprezentacija. Vidi, opet je Belgija, naš, bez obzira. Pogotovo sada kada znamo da zadnjih 10 godina stvarno beleže dobre rezultate, da. I da imaju jako reprezentaciju i da pucaju na visoke ciljeve, pitanje gde bi on sebe mogao da pronađe u tom njihovom sistemu i da li bi uopšte mogao da bude konkurentan. Pa vidi, kao čovjek koji je prvi golman Benfike, a sa druge strane izuzetno mlad, pa to ovaj naš u tom periodu u kom bi se on razvijao, ono, Courtois bi već otišao u ono, već bio, da kažem, u kasnim igračkim godinama zalasku karijere, taman kad bi on bio sazreo da brani, ali ajde, dobro, srce ga ipak povuklo ka nama i mi čestitamo, to je zaista ovako jedan hrabar potez. Bili smo svedoci mnogo puta u prethodnom istoriji da su ljudi odbijali da igraju iz opravdanih razloga, ali dobro, eto, lepo, moram priznati. Ili su prihvatili pa su onda igrali za našu reprezentaciju sa velikim elanom, pa onda posle došlo do problema sa savezom, pa i posle više nikada nismo videli u našem fudbalu. Tako je, bilo je i takvih. Što se tiče odbrane, Strahinja Pavlović, koji igra ove sezone u Monaku i konačno je dočekao svoje minute u francuskom prvoligašu. Da, pazi, prošle sa njima kompletne pripreme. Apsolutno, prošle sezone bio na kaljenju i to je to, znalo se da će ove godine igrati. Tu je sada već iskusni Stefan Mitrović iz Getafea, Nikola Milenković, Bleki Milenković u Fiorentini je bio čak i strelac za vikend. Da, i potpisao novi ugovor. Da, a i... 2023. Da, a i uz njega će ga ekipu Fiorentini će pojačati, pardon, i Matija Nastasić, koji je potpisao ugovor, tako da je to štoperski tandem iz Srbije će činiti odbranu Fiorentine. E sad, koliko to može da bude dobro?
za našu reprezentaciju. Pa znači imaš dva stopera koji igraju u istom klubu i posle samo tako presadiš. Biće uigrani. Biće uigrani, ali opet gledam kako je vizija Stojkovića, da li on stvarno vidi Nastasića i Milenkovića ali vidi, ti kao sad, par. Tako je, ali ti sad kad ovaj gledaš, mislim, ko će ti igrati? Uroš Spajić, uz svo dužno poštovanje, ali onaj, molim te, Miloš Veljković, koji je onako dosta promenljivo tu igra, Marko Petković iz TSC-a, mislim, ne znam, Terzić iz Fiorentine, Mladenović kao bek može da igra, ali ti nemaš nekih štopera, znači imaš, sad je veliko pitanje da li ćemo igrati sa tri nazad, sa dva nazad, znači sa tri nazad ti realno onda imaš Pavlovića, Blekija i Nastasića i to je onda sasvim korektno. Imaš Mladenovića s jedne strane, sad ko će biti s ove druge, to je vjerojatno Petković, jel? Ovaj, ali to je zaista onako, ili neko od ovih veznjaka pa će se spustiti malo niže, već vidjet ćemo. Ali evo, po meni, znači ako igramo tako, znači sa tri štopera i dva ta neka višlja beka ili niža krila, kako god to ćete nazovite to, ovaj, definitivno Pavlović, Nastasić i Bleki, a eto, Mladenović definitivno, s obzirom na partiju, kakav čovjek pruža u legi. Dobar je u legi, standardan je, nekik sa dobar je odbrani igrač. Tako je, a sad vidjet ćemo s te desne strane ko će u suštini, eto, to su neka četiri odbrani igrača koji vidimo da Stojković može da rotira. Mislim, realno, u nekoj svojoj formaciji, da. Zamisli kako... A sad zavisi šta će, da, to sad najveće pitanje šta će on tu sad, ovaj, kako će pristupiti igri. Po meni, nama treba... taj sa te desne strane treba neko poput Lutovca. Znači treba igrač koji je ofanzivan, koji je kao tank kad se zaleti, ali zapravo po nekim kvalitetima je ipak da bude bek. To je idealna pozicija zapravo za Lutovca. Znači nešto između beka i krila. Znači drži celu stranu, lud je da može da trči ono s cele strane. Kao bik, ima centar šut, ima udarac, znači odlično se priključuje napadu, a opet je odgovoran da se vrati da zatvori. To je ono što nama treba. Znači, eto, idealan za taj sistem. Ako gledamo u toj postavci, stvarno Stojkovića onda nema. Ako mislimo tako da igramo sa tim nekim modernim bekovima, da. Ja mislim da je više njegova formacija usmerena na to da ima odbranbenu liniju koja će biti koliko toliko standardna, znači štoperska, da. Sa nekim malim pokrivanjem levo i desno, a da će igrači koji su ispred njih morati da dodrađuju teži deo posla. Ali eto, ajmo da pređemo na sredinu terenu. Da. Eto, tu je na primjer Mihajlo Ristić koji je član Montpellier, zatim Darko Lazović, Nemanja Radonić koji je imao jednu simpatičnu za vikend situaciju gde je bio u kilometarskom offside-u, a pokazao je onako da je bio, ma samo za malo, znaš, kao za malo sam bio 5 metara offside-u. Filip Kostić, eto, to je svakako jedan od najstandardnijih u Frankfurtu, zatim Ivan Ilić iz Verone, e sad tu šta će biti s Veronom, to ćemo videti, pošto eto, ovaj, Kijevo se gasi, to ne znam da li si video, to čim već je ugašen, Nemanja Gudelj, Nemanja Maksimović, Uroš Račić, koji igra dobro u Valenciji, Saša Lukić, Sergej Milinković-Savić, Grujić, Tadić, Đuričić, Živković, pa to i Birmančević se našao na spisku. Što je poprično zasluženo. I vidi, sad Birmančića treba nagraditi, pa makar ga proti Katara pusti. Znači, pokaži... Ne, ja bih ga čak i gurao, što ne. Ne, okej, okay, ali naš ono kao, ako već ti se ne uklapa, ako ono, mislim, može proti Luksemburga, naravno, ovaj, ali treba da se pokaže da eto, čovek može da nije direktno iz Zvezde i Partizana, iako je bio, ali ipak iz Čukaričkog napravio transfer, da može kroz Superligu Srbije da dođe do reprezentacije. Znači, dobrim igram u Superligi Srbije se napravio transfer, nakon nekoliko utakmica u Malmeu je pokazao da je zreo za reprezentaciju i to će biti dobar pokazatelj i ostalima da može nešto da se uradi preko naše lige. E sad, evo ga napadači. Što se tiče napadača... Dobro, što se tiče napada, tu smo osuđeni na tri imena. Mitrović iz Fulama, Vlahović, Fiorentina, koji je opet u fantastičnoj formi, i Luka Jović iz Reala. Mislim da je tu realno da vidimo Vlahovića i Mitrovića, Jović, ako sa klupe šta uradi. Ali eto, mislim imate i njih trojicu, pa možete i tu kombinovati, imate tri meča, pa ovaj, ono šta bude biće. Tako da eto, mislim da realno da upišemo sve tri pobede, mislim da to se ne dovodi nešto u posebno neko pitanje. Samo ćemo reći kratko da je ovaj selektor Stojković bio u poseti u akademiji TSC i da je onako poprilično
obišao je naravno i nov stadion i sve tamo taj čitav kompleks, i da je poprilično onako bio oduševljen, i da je čak rekao da mu je prijatno iznenađen, i ovaj, da sama ideja, infrastruktura, kompletan koncept, da je na najvišem mogućem nivou, rekao da to onako jedan evropski standard, i vidi se da je ovaj, onako čak i on ponosan, i rekao je da svi treba da budu ponosni, da nam treba više takvih fudbalskih centara, i da je rekao da ovaj, mu je čak eto i žao što nije trener u Topoli, s obzirom na kakve uslove rada imaju, ali eto vidiš, što bi bilo poprično zanimljivo vidjeti takvu igračku veličinu. Mladen Krstajević se radno menjao s njima. Misliš da bi se menjao? Pa ne bi Krstajević. Da se Krstajević vrati na mesto selektora, da Stojković ode na mesto trenera TSC-a. Da, pa sad vidi, da li bi se, pa ne bi Krstajić to sad tako dao. Na fazi ide naredni ciklus za svetsko prvenstvo. Da, ovaj, mislim, ali vidi, aj sad realno, ako nešto ovako zaista može da postoji u Bačkoj Topoli, koji nije velika fudbalska sredina, ovaj, postoje pritom i veće. Pritom i TSC nije veliki fudbalski kolektiv, između ostalog. Apsolutno, jeste, istorijski dugo postoji, ali kroz svoju istoriju nije nešto puno radio, ovaj... Definitivno može da se tako nešto napravi i svuda, samo opet pametnim ulaganjem. Čak je Pixi istakao da kaže da je nešto mlađi i voleo bi da trenira i uči ovakvim ovakvim okolnostima, što zaista opet pokazuje da je, pa mislim sad uz teleoptik, definitivno ovo najmoderniji centar koji imamo. Pa Zvezda ima opasan. Pa ima, ali mislim da su sad tu Zvezda i Vojvodina sa Vujadin Boškom, koja je onako potrebna ozbiljna restauracija, ovaj, malo kaskaju, ali ajde, to je sad sve. Treba, definitivno nam treba više ovakvih stvari, eto, i lepo je, moram istaći da je jako lepo što Pixi ovako obilazi fudbalski centar, ali ipak, znaš, pokazuje da mu je stalo do našeg fudbala i do igrača i do razvoja, i tebi kad se pojavi Pixi tim klincima, pa jebote, on će to pamtiti čitav život, i onda ima neki motiv da trenira, znaš, neko ti je pokazao, realno to Pixiju ne znači mnogo, ali tim ljudima i tome svemu to je potvrda dobrog rada, i trenerima i klincima i tako dalje, pa eto, krajnji ni Petković isto sa cao je dobio poziv za reprezentaciju. Znači, pokazuješ da može nešto, da postoji neka nada i da ima, što bi rekla ovaj, stari ljudi, rašta boriti se i truditi se. Sad kad smo završili sa Stojkovićem i spiskom, vraćamo se dalje na utakmice koje su sigrale u subotnjem terminu. Tako je. I tu je toku dana prva utakmica bila Radnički Kragujevac, Čukarički. Odlična utakmica. Ja sam ovo gledao, ovaj, iako sam bio kilometrima udaljen od ovoga, bio sam u Požegi za vreme odigravanja ove utakmice. Alo Požega, ali... Inače, ceo grad je ispisan sa Alo Požega, znači jezivo. Ali dobro, zaista, prvo... Čekaj, Ruiza Cokić izgovara tu rečenicu više puta. Ubi tako. Me ako, da, mislim da, pa to je iz Užičke republike. Da. Prilikom pokušaja da konekcije, jel, telefonske centrale. E sad, što se tiče utakmice, prvo moram pohvaliti atmosferu na stadionu. Znači, čikadača je goreo, bukvalno. Dobro, znači, Crveni đavoli navijači... Ne, apsolutno, to su napravili impozantnu bakljadu. Ne, nema šta. Mislim da njima stvarno prija što su ponovo u eliti. Ako ćemo realno, sada kad pogledamo 6 kola, definitivno zaslužuju tu da budu, a neke ekipe su se već iskristalisale kao da nisu za to i da su nekako nekim silom prilika tu gde jesu, ili nekom drugom silom. Onako, što se tiče ove utakmice, to je bio debi Saše Ilića na klupi Čukaričkog, i mi smo onako bili poprilično skeptični kako će to izgledati, ali ta, što kažu, šok terapija je bila dobra. Ne mogu reći da je Čukarički izdominirao Radnički, nije. Jeste ubedljiv rezultat. Moglo je da po šansama bude neuporedivo bolnije za Radnički. Golman definitivno Radničkog Radoš je bio najbolji pojedinac. Prva pobjeda Sašića u svojoj trenerskoj karijeri, koja je na početku. Radnički se dobro držao, ali čini mi se da je ipak Čukarički klasa iznad. Ovo je slična priča kao kasnije za Kolubaru. Znači, oni jesu dali svoj maksimum, to je njihov maksimum u ovom momentu i to je za respekt. Znači, pružili su dostojan otpor onoliko koliko su mogli.
Čukarički je nekako, čak i sav taj neki, možemo reći po znacima navoda, bes koji je ostao od Hamarbija, ovaj su sada raspršili nad ovaj, dobro, imali su nedelju dana da se pripreme za utakmicu, vidi, sve su izbacili, ohladili su se glave. I onda je, znaš, izašlo sve njih, ono, frustracija izašla. Đorđe Jovanović ponovo pritom fantastičan. Sam, znaš, ja pričam o tome da stalno ta promjena trenera može ili negativno ili veoma pozitivno utiče na trener. Pa to je to, naš, ili će biti šok terapija u pitanju u kom smeru, ali ovaj put je bila dobra, mislim. Znaš, da se pokažu pred novim trenerom, pritom Saša Ilić, stvarno jedna fudbalska veličina. Pazi, Đorđe Jovanović je igrao sa Sašom Ilićem. Milan Savić je bio u Partizanu dok je Saša Ilić bio kapiten. Bio u mlađim kategorijama do duša. Dobro, ali bio je priključen prvom timu, da. Tako je. Znači, svi znaju ko je on i kakva je on igračka legenda. I tu tome ne treba, i ne samo igračka, nego zaista jedan, može se reći, gospodin koji nikad nije napravio neki incident na terenu ili bilo šta, ili izazvao neku bes protivničkih navijača, što su mu neki zamerali nekada, je mogao biti srčaniji, ali čovjek nije hteo da pravi neprijatelje sebi, i što je opet pristup koji ja više cenim nego pristup na primjer Nenada Lalatovića, koji će, znaš, koji, ok, showman je, to sve stoji, Sašić nije showman, tako je, ali, znaš, nema pola lige da ga mrazi, nego će ti svako reći nešto lepo o njemu, manje ili više, ali će reći nešto lepo. Pa da, možeš ti, ja znam da si ti ne slažeš sa mnom, ali kad ti pogledaš, suma sumarum, da, ja to je tako. Ja se ne slažem zato što mislim da ljude treba da deliš na osnovu onoga kakvi su privatno i kakvi su poslovno. Ja sad pričam o profesionalnom. Zato pričam i na tome, baš na tom profesionalnom nivou. Ja pričam o profesionalnom nivou. Ja kažem, ovaj, on je čovjek koji zaslužuje svaki respekt kada je u pitanju fudbalsku meće na terenu. Vidjet ćemo kakav će biti na klupi. Eto, krenuo je silovito sa ta tri gola i tri boda u Kragujevcu. Ti si ispratio tu utakmicu. Da, moram reći, par momenata je bilo ovako koji su vredni pomena. Gol Đorđe Jovanovića, nema šta, Đorđe Jovanović, životna forma, svaka čast. Mislim da je ovo njegova godina, ako se ne povredi opet. Da. Mislim, vidi, prošle sezone imao je gol po utakmici u proseku, ali ono jednu pauziru, pa onda da dva komada, što je nama bilo beskrajno simpatično. Sada čovjek bukvalno ima gol po utakmici. Bukvalno čovjek da svaku utakmicu je strelac. Pritom ima nebeski skok, čovjek kad se odrazi ne mogu ni do kukova da mu budu, fantastično, znači pozicioniranje, igra glavom, pregled igre, šut, sve, znači prvo nije, sad on kažeš da je on sad Nikola Žigić pa je dao 70 golova glavom, ne, čovjek je dao, kako se setimo, protiv Hamarbija, pa ali i protiv Kolubare, iako su izgubili, čovjek je dao udarcima van kazanog prostora, znači jedan raznosti napadač. Ne, jedan napadač onakav kakav treba da bude, klasičan taj naš proizvod, odnosno, eto, pošto pričamo o tim modernim napadačima, ali nije Jovanović, klasičan proizvod. Jovanović je meni klasičan, ali pazi, on ima momente kada može jako dobro da reaguje i glavom, da, znači nepredvidiv je između ostalog, a može i da napravi jednu, dve varke, šutne i pogodi. Pa da, ali sad, da li on klasičan, ja baš ne bih rekao da je klasičan, mislim, naš, veliko je sad tu pitanje šta je klasika za naše prostore. U jednom periodu si imao virtuoze sa loptama, u jednom periodu si imao one sidraše, čekalice poput Save Miloševića i tako dalje, a onda si imao u jednom periodu ljude poput Kežmana, znači kojih je bilo svuda. Naš, kompletan tretman i duhovni. Pa naravno, da, onda si imao Nikolu Žigića, znači čovjeka od 2 metra koji ono, naš, tu je da skoči, da spusti loptu, pa Simo Jestrovića koji je bio sličan, pa znaš, tako neke napadače koji su obeležili realno prethodni period i u reprezentaciji, ali i u domaćem fudbalu. Kad pogledaš taj neki osnovni profil napadača, pa, u Srbiji... Da li bi ti rekao da je Đorđe Jovanović sličan napadač po karakteristikama, na primjer, sa Aleksandrom Mitrovićem i Dušanom Vlahovićem? Pa ne bi rekao. Ne bi rekao. Na Luku Jovića ne liči, to možemo odmah, da. Da, ne bih rekao, zato što je, kažem ti opet, jako je nepredvidiv u neki moment u odnosu na Mitrovića. Da, ti ko Mitrovića znaš, znači Mitrović iće leđima, okret, ili će krenuti taj prvi dribling u stranu, probati da šutne, ili će glavom na centar šut probati da smesti loptu mrežu. Recimo da je bliži Vlahoviću, ali po meni je, ima bolju konstituciju od Vlahovića. Naš Vlahović nekako mi je... Lagan. Ajde, recimo, da, znači malo je ovaj ipak jači na leđima. E sad, naravno, pričam o Dušanu Vlahoviću iz perioda dok je igrao ligu našu. Znači sad Dušan Vlahović u Fiorentini je ipak ovaj klasa iznad. Dobro, e sad, znači drugi... upoređuš igranje naravno, u seriji, ja i u Linglongu, ne može biti isto. Znaš da je Linglong jači.
I zanimljivi. Ovaj, e sad drugi jači gol na kočenju. Da. Drugi gol je sad bitan za napomenuti. Tu se videlo koliko zapravo Radnički ima problema i koliko, bez obzira što su zabeležili neke dobre rezultate, ipak imaju još na čemu da rade i još treba da iskoriste dok je prelazni rok aktivan. NDI je dao gol za 2-0 u 42. minutu nakon kornera. Korner je zeden sa desne strane, lep ubačaj na prvu stativu. Čovek je, Stefan, je bio san kao duh. On je nije skočio. Znači, on je sa zemlje... Samo poglopio. Sa zemlje udario glavom. Znači, nikoga nije čuvao. Tebi čovjek ulazi na peterac, niko mu ne prilazi. Dobro, pa zato što je drugi boje kože. Da, mislim da je zbog toga. Kao, tražio sam pogodan termin da se izrazi. Kad već, znaš, ako me već napadne u ta da mu ovaj neko ovaj kaže da li jeste ili nije, mislim, to je zaista, a pritom da ne pričamo o navijačima. Eto, na primjer, Saša Marjanović je emotivno proslavio izjednačujući gol, ali onda da je to čekao 10 minuta da VAR verifikuje da li je bio gol ili nije bio gol. Mislim, zaista kad ti stigne potvrda, više to nije to, ali ajde. Mogli ste nam pošalju SMS da tada. Pa, mislim, ono... Da slučajnice, pogleda poruku i vrati se. Ne znam, za sada jako puno to, jako ovaj, neštima, ali sad ide reprezentativna pauza ovaj, nakon ovog kola. Pa možda tu sad malo, znaš, se oni još usklade, definitivno postoji pomak, ali sad imaju ih puno utakmica, razumeš, u kratkom vremenskom periodu sve to poprilično naporno, ovaj, teško za neki pomak, ali ajde, kao, nadamo se da će to biti kako, za sad je onako 50-50, po meni je 50-50, Lakrdija s jedne strane, s druge strane, opet kažem, rasterećenje, ali ajde, vidjet ćemo. Jedan lep jubilej svakako, a jubilej za igrača Spartaka Milana Marčića. Stoti nastup, da, od jula 2018. godine brani boje Spartaka i eto, u nedelju je pisao stoti nastup. Svakako zaslužuje iskorak u karijeri, ali eto, dok ne dođe ona prava inostrana ponuda, odlični 25-godišnji vezni futbaler. Da, kao što već ide u takvim situacijama, fudbalski klub je njemu uručio prigodnu nagradu. Dres sa brojem 100. I lepo od kluba, lepo, i mislim, i naravno mi mu želimo i da ostavi dublji trag u Spartaku, a i da uskoro se naravno i finansijski obezbedi. Imamo još jednu utakmicu u nedelju, pa ćemo onda ići na kratku pauzu. To je bilo od 21 čas u Lazarevcu. E, ti si bio ovaj, na Lazarevačkoj lepotici, kako ti je to delovalo? Ja mogu ti kažem, ja sam oduševljen ovom utakmicom. U svakom smislu, mislim da u poslednjih 5 godina, kad je pitanje u srpski futbal, nisam gledao tako dobru utakmicu. Nekako ceo taj ambijent mi je bio veoma prijetan. Prvo, moram da pohvalim stvarno organizatora, odnosno fudbalski klub Kolubara. Stvarno su nekako to učinili da to deluje jako dobro iz ugla nekog ko prati fudbal. Eto, imali su priliku da ugoste Partizan. Prvo, kao tim, izašli su u najjačem sastavu, uspeli su koliko toliko da pariraju Partizanu. Na kraju, eto, to ih je koštalo samo 4 primljena gola, ali bože moj, eto, važno je da su se junački borili, da su pokušavali da se nadigravaju s Partizanom. Eto, Partizan je u tom trenutku stvarno pokazao da je za klasu bolji, možda čak i 4, koliko je na kraju i bio rezultat, 4-0 u korist crno-belih. Ne bi ja baš rekao da je za 4, ali dobro. Pa, na, ajde, dobro, ajde. Da, možda sam, okay, sam pretarao ovom izjavom, ali svakako je Partizan zasluženo odneo 3 boda iz Lazarevca. S tim da se mora reći da je bilo rotiranog sastava. Da, da. Ovaj, ono što meni još uvek pod utiskom, i ja to sadam da najviše danas o tome, je taj marketing koji je fudbalski klub Kolubara jako dobro uradio. Ajde, prvo da samo iskomentarišem da je Partizan kažnjen sa 4 utakmice. Da, to nismo rekli, da. Gostujućih navijači ne mogu da prisustvuju. I 200.000, al tako? Tako je, da. Znači 4 utakmice bez gostujućih navijača. Tako je, bez potrošnje gostujućih navijača. Da. I 200.000, a Novi Pazar je kažnjen, uopšte mislim, dok oni su, dobro, oni su i... Oni igraju 4 utakmice bez publike. Bez publike, na svom terenu, ali rekli smo da je na sednici upravnog odbora rečeno da klub neće voditi navijače više do kraja sezone. A eto, znači, a vidi, sad je to mali problemčić za Novi Pazar, jel tebi u naredna 4 kola goste Crvena zvezda u Pazaru? Tako ili da, to možda smišljeno rađeno, ali neće ali najavili smo da će to tako biti, mislim, to je bilo da se ja vratim na Lazarevac, da. Stvarno pohvale za Kolubaru, jako dobro rade po principu marketinga, stadion je bio pun, ono što meni stvarno nekako delovalo impozantno,
je to što je ceo stadion bio u bojama Kolubare. Vidjeli smo ljude koji nose šalove, koji nose dresove kluba, pružali su podršku svom timu, nisu vređali gostujuće igrače. Da. Tu sasvim onako jedna porodična. Da, i stvarno jedna odlična fudbalska predstava. Kaži mi, teo sam te pitan, da li si primetio, da li Kolubara ima fan shop? Mislim da nema. A odakle možda, onda? Možda online, možda su to bili, bilo je dece koji treniraju u Kolubari, pa su verovatno, ne znam, treneri ih postakli da nose obeležija svog kluba. Nisam zvano to ispratio, da li imaju... Znaš, kad smo bili u Senti, shop, onda smo vidjeli da imaju, ne. I da je on poprilično zanimljiv, i sasvim onako korektan. Zato me zanima, zato što si ovo spomenuo i... kada je kompletirano šesto kolo možemo sa tom utakmicom koju smo imali, znači između
Radničkog iz Niša i Proletera. Prošli smo već tome, da. Završena je 1-0 u korist Proletera. Možemo na tabelu. Hoćemo od gore. Pa od gore, brže nekako. Mm. Da, Partizan znači sa utakmicom manje je prvi na tabeli sa 15 bodova, 5-0 imaju i samo jedan primljen pogodak od Novog Pazara, onaj u nadoknadi vremena. TSC je drugi sa 13 bodova i utakmicom više u odnosu na Crvenu zvezdu, imaju 17 datih i 10 primljenih. Crvena zvezda, kao što sam rekao, treća sa istim brojem bodova, gol razlikom 8-2. Čukarički je četvrti sa 10 bodova, Radnik, Napredak i Voždovac imaju po 9 i oni su 5, 6 i 7. Vojvodina je posljednja iznad linije play-offa sa 8 bodova i utakmicu manje u odnosu na Spartak i Subotici koji imaju isti broj bodova, ali utakmicu više. Radnički iz Kragujevca i Kolubara imaju po 7 bodova, oni su 10 i 11. Radnički iz Niša je 12 sa 6. Metalac i Proletar su 13 i 14 sa po 4 boda. Novi Pazar ima jedan jedini bod na 15. mjestu i Mladost iz Lučana je još uvijek ekipa koja nema bodova, ima samo 2 postignuta gola i 8 primljenih. To je tabela. Što se tiče rasporeda i termina odigravanja, utakmice se već kolo, igraju da, u petak, naredne nedelje. Da, pa već stara, već ove nedelje. Tako je. Igra se znači u, aj prvo da najavimo Evropu, možda je to pametnije. Znači imamo utorak ove, to smo pričali, to sad nije toliko bitno. Imamo znači ovako, Crvena zvezda će igrati u četvrtak od 20:30 u Rumuniji, a Partizan će od 21 čas u Beogradu igrati protiv Santa Klare. To je što se tiče naših predstavnika u Evropi. Što se tiče lige naše, 7. kolo počinje u petak i otvara ga duel u Senti još uvijek. TSC Bačka Topola protiv Mladosti iz Lučana. Kec kao vrat. Pa da. Nema ovde šta dalje da se polemiše. To je jedini meč, znači 18 časova u petak. U subotu imamo dve utakmice od 17 i od 20 časova. Od 17 duel Radnika i Surdulice i Spartaka i Subotice. E, ovo će biti zanimljivo. Imamo Uroša Milovanovića s jedne strane koji je izuzetno raspoložen i Lazara Tufekđića sa druge, gde bih ja možda malu prednost dao Spartaku, ali ovdje očekujem dobar fudbal sa mnogo golova i onako lepih poteza. Nadam se da neće biti previše pakleno. I to neku minimalnu. Da, da, realno mislim da Spartak neće biti poražen, ali eto, x2 uz neke postignute golove s obe strane, eto neki predlog. Od 20 časova u Novom Pazaru, Novi Pazar Metalac. E sad ovdje konačno očekujem da Metalac uzme neke bodove ozbiljnije. Novi Pazar vidjet ćemo koliko može, pogotovo pred praznim tribinama, znamo koliko njima tribine te znače. Vidjet ćemo, hoćemo im vidjeti Stuparevića u odmah u ekipi, trebalo bi, ali ajde. Sve u svemu, ja ovde prednost dajem Metalcu, ali verujem da Pazar može do gola. Dobro, pričali smo više puta da se ne ponavljamo, Pazar je domaćinska ekipa, ali njima stvarno fale navijači. I fali će im tek u narednom periodu. Ova kazna će se tek osjetiti, da. Tako da je to možda šansa za Metalac da konačno preokrene tu svoju crnu seriju i da kruniše to pobedom. Tako je. Što se tiče nedelje, e sad opet, to ne vidiš sad kako to nije pošteno. Opet, ekipa Vojvodine igra od 16 časova, što je zaista nehumano u ovim uslovima, ali eto vidiš sad to već... Dobro, bar im igra u Kruševcu, ne igra u Novom Sadu. Pa znam, ali ono, mislim, bez obzira. Ovaj, Napredak Kruševac Vojvodina po eto paklu u nedelju, pa ne znam šta ovde da kažem, biće čvrsto, ne znam, ja ću dati prednost Napretku samo zato što su ekipe sličnog kalibra, da. Pritom Napredak je domaćin, samo to, pa ja mislim će ovde biti nerešen, ali ajde. Od 19 časova imamo Čukarički Crvenu zvezdu, 18:55 tačnije na Banovom brdu. Zanimljivo je to, Saša Ilić protiv Crvene zvezde. Odmah drugo kolo. Da. Pa ovde će biti golova, to je sigurno. Biće ovo dobar meč za gledanje. E sad, koliko Čukarički može da otkine bodova u Crvenoj zvezdi, to ćemo videti. Mislim da teško, ali ajde. Vidjet ćemo, ovdje očekujem golove. Ajde, mislim da je to nešto. Znaš kako, Zvezda
se vraća. Evo, stiže nam poruke da će biti tokom cele nedelje 20-25 stepeni, tako da nema pakla. E. Ok, ja se izvinjam. Nismo Zvezda dolazi iz Rumunije i pitanje koliko će moći da se oporavi za utakmicu sa Čukaričkim. Opet, to je Zvezda, oni su navikli da igraju u tom terminu sreda, subota. Pritom pregazit će Kluž kao plitak potok. Tako Ajde, vidjet ćemo. Ja sam opet rekao, danas mislim, igraju da futbol biti, da, i lopte u krugla. Da, neće biti toliko iscrpljuća utakmica. Ma vidi, neće primiti 5 golova sigurno, ali mislim da, sad kad meni zainat, ono prime 6, ali vidjet ćemo. Mislim da zaista tu ne treba puno nešto. Samo je pitanje koliko će se fizički iscrpeti i obzirom na taj put i sve i tako dalje, vidjet ćemo. Od 21 čas u nedelju Partizan dočekuje Radnički iz Niša, Radničkom kojem zaista ne cvetaju ruže, vidjeli smo i ovaj poraz od Proletera. Dolazi razigranom Partizanu, sad kakav će Partizan biti nakon Santa Clare, tu će sigurno biti jednog ozbiljnog emotivnog pražnjenja i bit će onako i poprilično naporan, fizički naporan meč, znači vjerojatno će Partizan opet izaći nekom kombinovanom sastavu, ali ajde, vidjet ćemo sad tu kako će izgledati, ali ja svakako prednost dajem Partizanu, mislim da oni moraju da reše sa minimum 2 gola razlike. Isto slažem se sa tvojom konstatacijom, mislim da i Partizan to apsolutni favorit i da sve osim njegove pobjede bi predstavljalo iznenađenje. Dobro, a sad idemo dalje. Proleter u ponedeljak od 17.55 u Novom Sadu, Proletar dočekuje Radnički iz Kragujevca. Ovo će biti dobro. Interesantno. Meč. Da, mislim da ovde prednosti ide na stranu Radničkog. Mala nijansa. Na nijansu bih rekao. Pa pazi, ako gledamo tabelu i ako gledamo trenutno raspoloženje kako je na tabeli, Radnički u bolji poziciji odnosno Proletar. Međutim, eto, Proletar je sad vezao tu pobedu. Pa eto, možda pronađe način da nastavi u tom ritmu i na svom stadionu, odnosno da. Kući. E sad, u 20 časova, znači u ponedeljak, Voždovac Kolubara. Definitivno. Prednost. Da. Dobro, eto, zanimljivi dueli. Eto, svakako mislim da smo time završili pregled naše lige. Kad je u pitanju naša liga. Da, e sad, ono što se tiče onoga što je obeležilo, opet smo imali tu jednu vest koja je izašla iz sportskih okvira, a to je da će se na kamere, to što smo najavili, kamere instalirati na stadione koje će loviti verbalne prestupe. Big Brother is coming to home. Da, e sad, onako, oglasile su se tu određene organizacije, ali ajde idemo redom. Ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin najavio da će država insistirati na principu pojedinačne odgovornosti izgrednika na stadionu i da će se za to koristiti video nadzor. Ova najava došla nakon sastanka sa direktorom takmičenja Superlige Aleksandrom Pivićem. Dogovoreno je da sistem video nadzora koji već postoji u upotrebi kako bi se tačno utvrdilo ko čini izglede uključujući verbalne, umjesto da se cijela krivica svaljuje na klub ili na da kažemo navijače na jednom sektoru, znači naići će na pojedince koje to uvredljivo skandiraju. Povod za reakciju je, kako tvrdi Aleksandar Pivić, prekid utakmice u Novom Pazaru i reakcije na ovaj događaj. Ipak ova inicijativa se poklapa i sa incidentima na stadionu Partizana o kom smo mi pričali, svakako kada su pojedini navijači ganjani i prebijani od strane drugih ljudi sa tribina zbog uvredljivog skandiranja predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću. Ja ću reći šta je Pivić izjavio za danas. Kaže, nismo o tome razgovarali, u pravilniku postoji odredba koja govori o postupku kada se vređaju akteri utakmice i to znamo da se u slučaju vređanja sudija fudbalskog saveza svega sudija ima pravo da prekine utakmicu. Imali smo takve slučajeve kada su se upućivale uvrede predsjedniku fudbalskog saveza, kao što sam i rekao. I kaže Pivić da je cilj da se iz mase izvade pojedinci koje prave prestupe. E sad, oglasio se Mirko Poledica, to je predsjednik sindikata profesionalnih fudbalera, tvrdi da je ovim sastankom zapravo načinjena velika šteta srpskom fudbalu. Kaže, radi se o školskom primjeru mešanja politike u sport, što je strogo zabranjeno propisima FIFA i UEFA. Propisi Fudbalskog saveza Srbije uređuju šta se radi kada su pitanje događanja na stadionu i ne znamo ko je, samo sekundu, ja se izvinjam, ne znamo ko Vulinu daje za pravo da se time bavi. Sve što je postigao ovim izjavama, to je da će se UEFA i FIFA ponovo baviti srpskim fudbalom, a ne treba ni sumnjati da ova informacija već stigla do njih.
Poledica ističe da je u pitanju zamazivanje očiju, jer se kamere će se vratno koristiti ako se bude skandiralo protiv političkih interesa ministra Vulina. Dosetili su se borbe protiv nasilja na stadionu tek kada su shvatili da više ne mogu da spreče narod da skandira protiv Vučića. On ističe da bi Vulinu bilo bolje da ispita zašto je 50% utakmica u srpskom fudbalu u prošloj sezoni bilo namešteno, jer to spada u njegovu nadležnost. E, ja ću pre nego što mi počnemo da komentarišemo ovo pročitati samo još izjavu antropologa Ivana Đorđevića, koji se bavi pitanjem navijača u Srbiji. I on smatra da je inicijativa ministra Vulina političkog marketinga. On je rekao bio da bi bio oduševljen kada bi se procesuiralo ko širi mržnju, ali sumnjam da je to u pitanju. Vjerojatno se radi o nekoj vrsti pokazne vežbe onima koji skandiraju Vučiću, da im se pokaže država ima kamere i da mogu biti snimljeni. E sad, kako ja ovo vidim, mi smo to rekli da te kamere postoje već godinama i zapravo od onog incidenta na stadionu Partizana u kome je učestvovala opet ta ekipica Velje nevolje koja je napala funkcionere Partizana, između ostalog Miloša Vazuru i njegovog obezbeđenja. I od toga, ali sećaš se i od onih rasističkih ispada na stadionu, od tada je to isto uvedeno na samim tribinama, s tim da UEFA ne snima fan zone, znači u ovom slučaju južnu i severnu tribinu, ako se radi o Partizanu i o Zvezdinom stadionu, nego se snimaju istok i zapad. Dobro, druga stvar, ti imaš ljude koji rade na stadionu, to su pripadnici policije, da, koji su tu specijalno da u slučaju ako dođe do nekih nemira da upotrebe videotehnologiju i da pronađe odgovorne lica. Da, s tim što to kod nas ne funkcioniše tako i baš izaš jedan dobar tekst koji ću ja podeliti na Twitteru sa onima koji prate emisiju, a to je isto jedan priča u Hrvatskoj, je bio jedan incident u prošlom kolu, opet su u pitanju bili navijači Hajduka i Torcida, ono koje smo pričali sa onim incidentima za pogrebna skandiranja, gde su, znači opet iako su to pojedinci skandirali i pojedinci prave problem, tebi policija vrši represiju nad celom grupom, što svakako nije u redu, jer ima tamo i ko je, da kažem, nevin, jel, ko nije kriv, niti je skandirao. Isto tako smo imeli na stadionu Partizana da su po nosu dobili oni koji nisu skandirali, koji su tamo došli da bodre klub. Da li će se ovaj sistem koristiti za to zašto se kaže, ja mislim da ne, nego da će biti opet iskorišten. Možda mislim da se ovo više koristi kada se zaplaše oni koji trenutno skandiraju protiv predsjednika. Mislim da su ovo manipulativne metode. Apsolutno. Ja mislim da je ovo, jer ove kamere, kao što mi vrlo dobro znamo, postoje, a ja ti mogu reći... Pazi, sve se zna u ovoj državi. Ma vidi, nešto se sve zna, nego se sve snima, pa ceo Beograd je pod kamerama. Novi Sad također. Da, ja samo fale reći... ta dva minuta, tako? Da. Na pumpi. Ne, na pumpi, na rampi. Na naplatnoj rampi, da. Mislim, snimak kako Dragan Bjelogrlić napada ovog Antonijevića, izašao istog momenta iz restorana, hotela ili već gde se desilo, a ovih eto, dva minuta fale, tako da bi ministar Vulin mogao time da se pozabavi, ili on što je rekao Poledica, mada se ja generalno ne slažem sa tim što priča Mirko Poledica, ali definitivno država treba da se bavi time što nam je 50% utakmica bilo namešteno prošle sezone, nego što se bavi ovome. I mi opet osuđujemo, da kažem, uplitanje politike u sport i u tom smislu što se država meša, a i u tom smislu što sami navijači politički skandiraju na stadionu. Pričali smo o tome brdo puta ove sezone i mislim i izjave Stanojevića i tako dalje. Kažem, po meni ovo je čisto zastrašivanje, čisto manipulacija da se kaže, da se malo naš utara strah u kosti, jer naš neće se možda neki ljudi uplašiti time što će neki klinci preskočiti sa tribine pa će ih oni zaplašiti. Ali već kad ti imaš protiv sebe policiju i kad znaš da možeš da platiš kaznu debelu ili da ideš na informativni, samo cimanje odlaska na informativni razgovor i tako dalje je problem, a da ne pričamo o neprijatnostima kad stigne plava koverta pa ti pošalju u firmu. I da ti pokucaju na vrata, kucamo na vrata zabranjenih asova. Tako je, vidi, svakako, znači definitivno to policijsko cimanje je veći problem nego samo... Ali dobro, znaš kako sad ti policajci moraju nešto da rade. Znaš, ja ne možeš kažem, i stalno ali... da se šetkaš kroz grad, da ideš, da provociraš, da legitimišeš ljudi, znaš, kao to je dosadno postavljamo kao neku malu akciju, znaš, idemo da nekog lovimo, nešto kao radimo, pa kao, znaš, uključivanje novih tehnologija i novih metoda u rad, pa se onda kao snima, pa ti kao gledaš, znaš, pa komentarišeš, da li je ovaj digao ruku da aplaudira igraču ili krenuo da skandira predsedniku,
Znaš, imaju te finese. Opet, treba biti vispredni, znati kako postupiti u takvim situacijama. Pa, to sve sad pričamo da je to naš normalna država, ali kod nas to neće biti tako. Mislim, za 2 do 3 godine, ja sam ubeđen. No, sigurno. Ovaj, da ćemo biti lideri. Lideri u snimanju kamerama, apsolutno. Ovaj, ne znam kako bih ovo protumačio, osim da je ovo poprilično. I onda se u istom danu pojavila, znači Vulin je prvo ovo izjavio, onda se pojavila vest da je on fotografisan sa bivšim vođom navijača Rada, gde su onako poprilično prisni bili, ovaj, na koncertu Riblje čorbe, ali eto sad Vulin negira, eto, bolje da to objasni, recimo, kako to da je, koja kamera je njega uslikala. Ovaj, tako da, znaš, ima tu popriličnih problema u svemu ovome, i onda da li je sad sam, možda, vidi, može biti da je... A možda igraju fudbal zajedno. Možda da, ali ja mislim da je samo ovo malo da se ipak uvlačenje Vučiću tamo gde sunce ne sija. Ovaj... Ne, znaš kako, shvatili smo vremenom da je izgleda Vulin glavni potparol Srpske napredne stranke. Pa on govori ono što Vučić misli. I Vučić, da. I Vučić između ostalog. Da, da, definitivno. On govori ono što ovaj misli. E sad, kažem, vidi, u Futogu, u hali, ima video nadzor na tribinama koji može da incidente snimi i poprilično, ovaj, znači, u popriličnom kvalitetu prosledi policije. Znači, ne možeš mi reći da u stadionu, a znamo da ima, mislim, vrlo dobro znamo i sećamo se te priče. Tako da, naš, ovo mislim da je samo, opet kažem, onako mazanje očiju, a imali smo jedan incident u Francuskoj upravo sinoć, ovaj, da, i sad mene zanima kako će to, na primjer, država Francuska, koja je jedna ozbiljna država s ozbiljnom sistemima, institucijama, kako će oni takvu neku situaciju rešiti. Mislim, pretpostavljam da svi znate ko nije sinoć zaspao na vreme, da je video da je u 75. minutu, recimo, ovaj, prekinuta utakmica između Marseja i Nice, gde su onako, prvo celu utakmicu su igrači Nice pravili, navijači Nice, pardon, pravili sranja, provocirali, gađali, bacali i tako dalje. I Dimitri Paje je pogođen prilikom izvođenja kornera. Pogodili su ga u leđa i onda je on uzeo tu flašicu i vratio na tribinu već izrevoltiran, ali to traje 75 minuta. I onda je usledio ulazak domaćih navijača na teren, koji su se stropoštali niz teren i krenuli da se obračunaju, jedan kolektivan sukob, po principu ono, udri najbližeg svog, svako na svakoga. Epilog je bio prekid utakmice, pauza od sat vremena. Neki igrači Marseja su dobili poprilične batine, ovaj, ožiljci, znači onako poprilično su izašli oštećeni. Dolazimo do te situacije, znači prekide, igrači neće da izađu na teren, igrači Nice su izašli, i donešena je odluka sudija, je nakon sat vremena ponovio izvođenje kornera, ovi se nisu pojavili na terenu i registrovano je 3-0 za korist Jelnice. E sad, eto, ta odluka da dolazimo do jednog, pa da kažem, paradoksa. Navijači domaćeg tima su ranili ono što se nikako ne sme, znači povredili su igrače, napustili su tribine, ušli na teren, znači na travnatu podlogu i učestvovali u tuči, a sada onda treba igrači, tačnije tim Nice, da bude nagrađen sa pobedom. Jesu oni imali prednost od jednog gola razlike 49. minuta, ali do tog prekida ima, po znakom prekida bi imalo da se igra još 20 minuta i ko zna kako bi se završilo. Tako da predstavnici lige su odlučili da se meč nastavi. Znači sad je ovo, ne mogu reći, slična situacija kao ona u Pazaru, ali zaista jedino što se može pohvaliti je reakcija trenera Nice, koji je odmah, kamera ga zoomirala, da je on rekao ono, no comment, nemojte ništa komentarisati, samo izađite sa terena, nemojte se ni radovati ni ništa. Znači, evo, tri igrača Marseja su povređeni u ovim, pa kažem, nemirima, i eto sa tebi naprave haos, a vamo te nagrade sa pobedom. Kako će, sad mene zanima kakav će raspred situacije biti, u smislu kako će, na koji način će Francuska ili uopšte policija kazniti ove pojedince. Znači, kako, vidjet ćemo to kako postupa država koja nije normalna, odnosno mislim na Francuze koji nisu lideri kao mi. Da, da. Tako je. Pa ćemo to iskomentarišati u narednim emisijama, da. Vjerovatno. Mislim, pretpostavljam da će i Fudbalski savez izaći
bar francuske kad pričamo. Pa dobro, aj sad kako komentarišeš tu te kazne koje su naši do, mislim naši koje je naš fudbalski savez dao Pazaru i Partizanu. Da li to ima smisla? Mislim da su opravdane, a u neku ruku su mi čak i preoštre, jer opet se postavlja pitanje za kog se igra taj fudbal. Znaš, ako ti evo komentarišemo vezano za Novi Pazar, ajde Partizan koliko toliko i nije kažnjen obzirom da samo njegovi navijači ne mogu na gostujuće organizovano da poseću utakmice, Pazar je oštećen poprilično. Tako je, ili morate računati da tu imaju ozbiljan prihod. Pa da, i pritom ti ljudi koji tu dolaze i dolaze zbog kluba, zbog fudbala će sad znači, biti oštećeni. Opet nismo ništa dobili. Uskraćeni, znači, da. Opet ništa nismo dobili. Da, pa mislim, eto, sad i opet tu sad ova mislim, priča... Mislim, pazi, rukovodstvo i fudbaleri Novog Pazara stvarno imaju razlog za žalbu. Da. Ali pitanje je da li tu bilo šta može da se promeni. Mislim, ne može. E sad ajde s ovim nekim težim temama, vidjet ćemo, kažem, mene svaka odluka plaši, mene ministar Vulin kao ministar policije plaši. Da, vojske da sam ranije kad vojske je bio. I nekako, ali u policije i poprilično, jer je policija je mnogo represivnija sila u ovoj državi od vojske. E sad, ajde možemo s nekim lepšim temama privesti u emisiju kraju. Kažemo, ovo što se ovoga tiče, šta će biti, vidjet ćemo već u četvrtak da li će biti pojedinac i koliko će biti pojedinaca koji će skandirati. Što se tiče nekih lepših i vedrih tema sa kojima ćemo privesti emisiju kraju, pošto je već 9:10, Kupek ide posle nas i trebalo bi uskoro da završamo. Imam jednu zanimljivost koja eto vest koja budi neka sećanja o nekim starim dobrim vremenima u svetu fudbala, a to je da je Burnley postao prva ekipa iz Premier lige u 21. veku koja je u startnoj postavi imala igrače sa brojevima na dresovima od 1 do 11. Oni su poraženi na Anfieldu 2-0 od Liverpoola, ali su ipak ispisali novu stranicu istorije u Premier ligi. Znači, eto, ima zaista slika gde oni stoje poređani po brojevima, što je eto poprilično zanimljivo. I zanimljivo je da su nosili brojeve, kao što se nekad nosilo, znači brojeve na dresu u odnosu na poziciji na kojoj igraš u timu. Što je, eto, zaista, onako za jednu pohvalu i budi jednu neku onu nostalgiju i emociju. Pošto ti pratiš Premier ligu, meni interesuje kako su oni to odradili vezano za izmene. Pošto se ranije zna da kada je igrač ulazio u teren, menjao igrača koji izlazi i mu je predavao dresove. To je bilo ranije, znači u nekom fudbalu koji je odavno iza nas. 60-ih, da, ono, to je baš jako, jako davno bilo. Ili su samo primenili taj model da igrač koji je bio na terenu izađe, uđe novi. A ne, vidi, oni su to tako počeli, ali evo reći ću ti da ljudi koji su ušli, su ušli sa brojevima 23, 19, time ne znam šta, znači sad ću pročitati brojeve koji su bili na klupi, 26, 22, 39, 13, 25, 23, 38, 19, 37. Znači, ono, kombinacija za loto. Ma, apsolutno, znači ovo je bila, može se reći čak i slučajnost, znaš, ali dobro, ajde, sve u svemu dobar marketinški potez. Dobar marketinški potez, ako je marketinški potez, možda i samo slučajnost. Znači, nije isključeno da je ovo samo slučajno se desilo. To je, eto, da kažem nešto, mislim, budi zaista neku lepu emociju prema svemu tome. Ne znam, mislim, ono, ajde, kao naš, oni koji su stari, mi se ne sjećamo tog fudbala, ali oni koji su stariji od nas i koji vrlo dobro pamte takve stvari, ovo svakako budi neku setu. I nadu da će možda biti nekad kao što je bilo, a ono što je lepo i što je meni posebno drago, to su naši drugari iz fudbalskog kluba Miljakovac, s kojima pregovaramo već duže vreme da dođu u emisiju i nekako ćemo se valjda ukombinovati. Teški su na pregovorima, moramo da priznamo. Da, ne, puno obaveza i s naše i s njihove strane, ne možemo da se... Aj, možda puno košta taj njihov dolazak. Nije, momci su... Vremena, sve. Zašto misliš na neke materijalne stvari? Vreme, to sam i rekao, vreme je problem i nama i njima. Oni su odigrali, pričali smo o njima, oni su odigrali prvu utakmicu u toj najnižem rangu takmičenja u beogradskoj zonskim ligama za vikend, igrali su protiv Dedinja, izgubili su sa 1-0, bile su pune tribine na stadionu,
a svaka jel, karta i SMS i sve što se radilo sakupljali su pomoć za lečenje njihove komšinice Vanje Malović, koja je isto četvoromesečna Vanja, se priprema za primanje nekog leka, ko se, ja mislim, tu ne zalazim u te strašne, strašne sudbine, i potrebno je preko 2 miliona eura, a eto, na tom meču u subotu je skupljeno 114.640 dinara, što je svaka čast. Ima jednu lepu akciju da svako ko donira 1000 dinara dobije ili majicu ili sezonsku propusnicu za Miljakovac. Jedna jako lepa, lepa priča i onako kako treba, znači eto, na jedan lep, lep način da se. I nadamo se da će ta priča biti ispraćena, jeste, za sad, i nekim, da kažem, lepim stvarima, odnosno da će mala devojčica biti u prilici da, da produži sebi život. Tako je, ali ispraćeno je za sad medijski dosta, što me raduje, i onako nadam se da će ova priča, ono, biti, da će to biti grudva koja će pokrenuti lavinu, znaš, da, da i drugi, da i drugi to rade. Imamo Proletar, koji je klub na ozbiljnijem rangu takmičenja u odnosu na Miljakovac, ovaj, koji isto to radio, pa i ne samo Proletar. Imali smo i Vojvodinu, koja je trajala meču protiv Laska, znači gdje ti bio pun stadion, pa si dao deo karata za, za ovaj, u humanitarne svrhe. Humanitarne svrhe, tako je. Tako da, mislim da je ovo dobro. Nažalost je tuga što se deca leče preko poruka, što se deca leče preko, i ne samo deca, nego i odrasli. Što ne postoji jedan zdravstveni sistem koji bi to regulisao. Tako je, nego ovo ide samo eto na, na nekakvu odgovornost i želju pojedinca, i uopšte zašto nam se svi sistemi u državi oslanjaju na odgovornost pojedinca. Ali eto, ovakvi primeri pokazuju da ima solidarnih ljudi, da ima ljudi koji brinu o drugima, o svom komšiluku, o svojoj lokalnoj zajednici. I Miljakovac, kao što znamo, je klub radničke klase, gde ovaj, se mali, mali, obični ljudi su došli da naprave nešto, ne možda rezultatski, nije primarno, ali ajde da pomognemo ljudima u svojoj okolini kojima je ta pomoć potrebna, a isto tako i mi pozivamo i njih da dođu kod nas, a i vas da pomognete i nama, a i ljudima u vašoj, vašoj okolini. PayPal i Patreon, rekli smo da ćemo sve uplate proslediti za i Radovana Radakovića i za sve one kojima je, kojima lečenje, lečenje pomoć ta naravno, naravno potrebna. Što se mene tiče, ja vas pozivam, laku noć, Stefane, imaš reč. Pa ništa, to bi bilo to, kao i, i svakog puta ja odjavljujem emisiju. Hvala vam na slušanju, do sledećeg susreta, sportski pozdrav.